Mene niko nikad nije pozvao u Srbiji da kaže, Miroljube, ajde napravimo neku stranku, ajde napravimo nešto da ovo što ti pričaš, da budemo kao ovi Zulufari u Izraelu, da se mi tu ubacimo pa ne mogu bez nas, pa mi onda da postavljamo uslove oko moralnih pitanja. Neko oni prave pare, ovo, muljanje, ovo, ono. Ali da mi imamo jedan domen oko obrazovanja, da roditelji mogu da biraju gde će šalju decu, ko što mogu u Izraelu. Dobrodošli u Dijalog podcast. Danas je sa nama direktor Centra za prirodnjačke studije, dr. Miroljub Petrović. Miroljub, dobrodošli ponovo u Dijalog podcast. Bolje vas našao. Razlog zašto vas eto, pozivamo i pričamo su neki novi projekti, neke nove stvari. Krenuli ste da obnavljate, da kažemo, priču o Milošu Obiliću na jedan zanimljiv način. Danas ste nam doneli neku medalju, imate i neku knjigu u pripremi, pa možete da nam kažete šta je to što čemu sad radite? Pa nije to projekat o Milošu Obiliću, to je projekat o oživljavanju naše istorije, ne samo istorije srpskog naroda, nego i istorija naroda na ovim prostorima. Ja trenutno pišem knjigu, nadam se da ću uskoro da završim, Kratka istorija Srba, znači kratka, pošto stari čovjek nema vremena puno da čita, znači da osnovne stvari razume, pa ako ga interesuje sa strane može da čita literaturu, ali da razumete neke osnovne stvari, tu neku tablicu množenja. Kasnije planiram posle te knjige da napišem i kratku istoriju Hrvata, pošto nije samo da mi Srbi ne znamo istoriju, odnosno da nas truju sa lažnom istorijom, ne znaju ni Hrvati, ne znaju ni ljudi oko nas, ne znaju ni Albanci. Napisaću posle kratke istorije Hrvata i kratku istoriju Albanaca, ako da Bog. Zašto je to važno? Citiraću jednog od najvećih manipulatora, pošto mi živimo u vreme stravične manipulacije. Jedan od najvećih manipulatora u istoriji bio je Jozef Goebbels, koji je bio šef kancelarije za informaciju. To i danas postoji. Ako se sjećate kad su dosmalije uzjehale 5. oktobra, prvi savjetnik i prvi saradnik Zorana Đinđića, koji je tada bio premijer Srbije, je bio čovek koji je stručnjak za informacije. Beba Popović. Jer onaj koji je stručnjak za informacije, on je izuzetno moćna ličnost. Čovjek koji je stručnjak za informacije je mnogo važniji u jednom ratu nego general u armiji. Jer se rat ne vodi samo na fizičkom polju. Rat se vodi na duhovnom polju. I danas se uglavnom rat vodi na duhovnom polju. I taj Jozef Goebbels, koji je bio desna ruka Adolfu Hitleru, on je rekao, oduzmite narodu istoriju i u prvoj generaciji oni će biti kao rulja, a u drugoj generaciji bit će kao stoka. I to ono što mi danas i vidimo. Da oni sa ljudima rade, ovi svjetski kriminalci, sa ljudima rade kao sa stokom. I manipulišu s ljudima kao sa stokom. E sad, ako hoćemo da razumemo kako da ne budemo izmanipulisani, jedna od ključnih stvari je da poznajemo osnovne stvari iz istorije. U stare vremena su ljudi znali od koga su, od kog roda, ko su im preci. Njihova porodica i bratstvo dakle potiču. Imali su poreklo s kojim su se ponosili. I to su učili svoje sinove i svoje kćeri. I na tom temelju, da su oni rođeni kao carski sinovi carske kćeri, su podizali svoje potomstvo. I mi smo stvoreni po Božjem obličju. Šta to znači? To znači da smo stvoreni da budemo carski sinovi. Jer naš otac je car nebeski. Znači, roditelji nama samo prenose život. Nisu nas roditelji stvorili. Nas je stvorio tvorac, gledano biološki. I zato je bitno da oživimo istoriju, da razumemo ko su bili ti ljudi u istoriji koji su pružali otvor tom nasilnom nametanju lažne istorije da budemo kao rulja, a onda da budemo kao stoka. I zato što se kod nas još sačuvalo to interesovanje za istoriju, za moralne stvari i tako dalje, iako to sve više i više bledi, mi možemo na osnovu toga što naš narod nije još duhovno mrtav, da iskoristimo da tu klicu oživimo i da pokušamo da oživimo ljude, da oživimo narod. Tako da sam ja istražujući istoriju, pošto vodim Institut za nacionalnu istoriju, odlučio da istražujući istoriju da oživim neke stvari kroz istoriju, da to ljudima bude
dostupno. Opipljivo. Da, da. Na primjer, ti, tebi priča tvoj otac. Znaš li ti da je tvoj djed bio na Solunskom frontu, on je učestvovao u bitci na Azovu protiv Turaka, zajedno sa ruskom vojskom, dobio odlikovanje, ovo ono. Tvoj djed, Čukun djed, Pero Ilin, dobro. Vojvodić. Ti kažeš, ja, super. A pa i sad ovo. Dođe ti tvoj otac i kaže, vidi sine, ovo je medalja koju je ruski imperator Petar Veliki dao tvome Čukun djedu za bitku na Azovu. I ovaj mali gleda, gleda medalju, razumeš? Medalja moga Čukun djeda. To je sad jedan novi moment. Da. Kad ti pričaš bez medalje i kad pričaš sa medaljom. Se slažeš? Ima kao neko, da kažemo, materijalno sidro za koje on može se zakači vezano za tu priču. Znači, ovo ga podsjeća na nešto iz istorije. Da, da. Zašto se ljudi slikaju? Da, imaju uspomenu sa venčanja, sa krštenja, sa rođendana, sa ovoga, sa maturske večeri, sa ekskurzije, za razredstva, za letovanja, zimovanja, ovo. Kupuju suvenire kada odu negdje i tako. Kao uspomenu, bio sam da. U Meksiku, bio sam tamo, bio sam... A pazi ovo, uspomena na junaštvo. Sto i nešto godina. 300 godina? Da, da. Evo, ja ovdje imam medalje koje su stare više od 300 godina. Koja je to medalja koju sad pokazati? Sada ću dođe, mora dođemo na red. Ovako, mora da mu važi. Mora da mu uvod. I sad pazi, ti kad imaš uspomenu na junaštvo, imaš ti sliku svoga djeda i Čukun djeda. Dobro. Ali imaš sliku njegove medalje za junaštvo. I to ti je moti, kaže, vidi kakav je bio tvoj Čukun djed, nemoj da ga obrukaš. Pazi dobro kako se ponašaš, kako živiš. Nemoj da se tvoj Čukun djed u grobu okreće zbog ovoga što ti je. I onda mu pričaš. Kako je bio ispoštovan od ruskog imperatora. Zašto? Jer je pružao otpor onome čemu mi danas treba da pružamo otpor. A to je nametanje jednog lažnog sistema vrednosti koji od nas treba da napravi rulju i stoku. U početku bio jedan čovjek koji nije hteo da prihvati da bude rulja i stoka i on je prvi čovjek u istoriji koji je ubijen. To je bio Avelj. Adamov sin. Njega je ubio Kain. I u Bibliji piše, svi koji hoće žive pobožno u ime Isusa Hrista, bit će gonjeni. Ti ja danas u ovom svijetu, ako živiš ispravno, moralo ima da te napadaju, da te šikaniraju, da te gaze i tako dalje i tako dalje. I zato moraš da pružaš otpor. U demokratiji treba da pružaš otpor ne nasilan, jer je sila jača od tebe. Isto kao u vreme Rimskog carstva, kada je Isus došao, Isus nije rekao, dižemo se na ustanak. Otpor se pruža na drugačije načine. Na primjer, naši slavni preci. Bila je bitka na Kosovu, spomenuo si Miloš Obilić. U toj bitci na Kosovu desilo se da je jedan vlastelin, tako kažu najstariji istorijski izveštaj, uleteo, on se zakleo sa njih, bila je njih 12-orica, na osnovu najstarijih istorijskih izveštaja, i zakleli su se da će da likvidiraju turskog cara sultana Murata. I među njima je bio jedan koji je ubio Murata. U početku se ne piše kako se on zvao. Kasnije kroz istoriju se spominje njegovo ime, koje mi danas nazivamo Miloš Obilić. E sad, i oko toga postoji priča da li je Miloš Obilić njegovo doslovno ime ili je to pseudonim. U svakom slučaju, taj čovek je ubio turskog cara i učinio turska vojska je bila mnogo brojnija nego srpska. Ali on je sa tim činom preokrenuo i učinio da turska sila izgubi tu bitku. Kasnije, zbog nesloge, jer da se vratim još jedan korak unazad, ili možda još dva koraka unazad, ali ja vratit ću se samo jedan, pa ću posle ovaj drugi, u to vreme, odnosno pre Kosovske bitke, je živeo jedan veliki vojskovođa i državnik koji se zvao car Dušan Silni. I on je napravio jednu veliku državu. Međutim, kad je on umro, iza njega niko nije ostao da tu državu drži pod kontrolom. I kako je država bila podeljena na lokalne samouprave, odnosno regione koje su vodili određeni velikaši, ta država se raspala na te manje državice. I ti velikaši su bili nesložni. U bitci na Kosovu samo tri srpska velikaša su se ujedinila. Knez Lazar, srpski kralj Tvrtko iz Bosne i
srpski vojskovođa i vlastelin Vuk Branković. Njih trojica. Samo njih trojica, ovi drugi nisu. I njih trojica su bili dovoljni da pobede tursku vojsku na Kosovu. I o tome govore najstariji istorijski izveštaji. To što nas uče da smo mi izgubili bitku na Kosovu, to je netačno. Međutim, šta se desilo posle bitke na Kosovu? Poginuo je knez Lazar, poginuo je Murat. Vuk Branković i kneginja Milica, žena kneza Lazara, su se svađali oko toga ko će da bude na srpskom prestolu. I Srbi su bili razjedinjeni. I onda je kneginja Milica napravila sporazum sa Bajazitom, sinom od Murata, o savezu. Savez između Srbije i Turske. Savez. Jer nisu mogli da se odupru Turcima i onda ajde da uđemo u savez. Razumeš? Znači, nesloga je ono što je učinilo da srpska država propadne. Nesloga. Ali bila je i nesloga i pre toga, ali tako? Bila je nesloga i pre toga, ali za vreme cara Dušana bila čvrsta ruka. Razumeš? Kažu da je Dušan odmah pobio sve te vlasteline koji su bili neposlušni i tako. Kogod da je pravio probleme, išao je pod mač, kraj priče. A njegov sin to nije uradio i eto. Njegov sin je bio, zato su ga zvali nejaki Uroš. Ali šta je poenta? Poenta je da mi u ono vreme ti si mogao sabljom da ratuješ protiv Turske imperije, koja te napada da te okupira. Ti danas imaš jednu drugu imperiju, satanističku, koja je u Bibliji opisana kao Veliki Vavilon, koja te napada da te okupira, ali na fin način. Ja ne mogu da dođem na benzinsku pumpu, brate, da sipam benzin od one tuc-tuc muzike. Znači, nije mi dobro tih dva minuta što sipam benzin, mozak mi probija. Pa onda uđem unutra, platim benzin, opet tuc-tuc-tuc. Uđeš u samoposlugu, slušam, razumeš, neke pevače domaće koji su dobili nacionalne penzije, ej, policajci, steravam ga majci, da izvinu gledoci što ja psujem. To se slušao samoposlugu. Znači, uđem u samoposlugu na pet minuta, slušam, razumeš, bljuvotine, psovačinu, razumeš, najstrašnije gadosti. To po ceo dan ide kao program. I to 24 sata, razumeš? I onda ti vidiš da smo mi okupirani, ali nema mnogo suptilni način. Niko se protiv toga ne bude. To nikome ne smeta. Razumeš? I ti sad trebaš da ljude probudiš. Ako si zajedno, znaš kako kaže u Bibliji? Kaže, kad vidiš da ide neprijatelj, da se približava gradu, a ti si stražar. I ako ti vidiš da se neprijatelj približava gradu i ne obavestiš ljude u gradu da dolazi neprijatelj, da dolazi, bez obzira koliko ovi destruktivno žive, jer u gradu žive destruktivno i zato dolazi agresor. Znači, agresor nikad ne dolazi ako narod živi ispravno i moralno. Onda Bog štiti granice države. To je biblijski koncept i tako je bilo u istoriji. Koga interesuje, nek čita Bibliju, ako hoće da se informiš. Ali ljudi žive destruktivno. Ti si stražar u gradu. Dolazi neprijatelj. Ti trebaš da obavestiš ljudi u gradu, dolazi neprijatelj, dovodite se u red, ja ćete da izginete. Ako ti ne obavestiš ljudi u gradu i dođe neprijatelj, i pobije ove stanovnike grada. Oni će poginuti zbog svog bezakonja, kaže Bog, zbog svog greha. Ali ću njihovu krv da tražim iz tvoje ruke. Ti ćeš biti između ostalog odgovoran za njihovu pogibu, jer ih nisi upozorio. Da, znači, svi mi, ja, ti, koji živimo danas na planeti Zemlji, smo odgovorni na neki način. Mi snosimo odgovornost za društvo u kome živimo. Za ljude na koje možemo da utičemo. Ne možeš ti samo se skloniš ti u prirodu. Otišao sam ja u prirodu da čuvam ovce. Ne zanima me šta se dešava u Srbiji ili u Hrvatskoj ovo. A šta je ide kada? Ne trebaš ti da ideš po vratima da zvoniš i da... Dobar dan, ne znate da dolazi kraj sveta. Sad će bude zemljotres. Izginućete u grejena, bit ćete u ognjenu, u jezeru. Razumeš? Kao Jehovini svedoci. Kao neki. To si ti rekao, Jehovini svedoci, to mislim ja rekao. Ja neću nikog ovde da etiketiram, jer generalno danas se niko ne bavi na ozbiljan način stražarskim poslom. Dobro. Koji nam je Bog dao. Oni su poznati po tome. Da, da. Ali mi možemo da upozorimo ljude na jedan fin način. Ne da vičemo, ne valja ovo što nam nameće Evropska unija, NATO, pa, ba, ba, ba. Ne. Nećemo li uošte njima da se bavimo. Nego ćemo da im kažemo, ljudi, vi ste carski sinovi. Vi ste potomci najvećih junaka. Ti ne znaš, ti se zoveš tako kako se zoveš, ti ne znaš ko ti je bio djed, ko ti je bio prađed. Pa znaš ko su tvoji preci, čoveče? Evo, ja sam pričao sa mojom braćom od Ujaka.
I pita ja mog brata Dujoka, znaš ti odakle su ovi tvoji Kostići? Kaže, pa imamo neku tradiciju, su iz Crne Gore, ali ne znam odakle. Ja sam, kaže, nešto istraživao, nisam mogao da nađem. Nisam mogao da nađeš. Daj ti uradim DNK bris. Ja, DNK, bukvalni bris, da se uradi DNK analizu. Ja uradim, pošle na analizu, to košta 65 evra. Ja urade DNK analizu, uporade tamo u tabelu, kaže, iz Drobnjaka, iz mesta Godijelji, lociraju ga u mesto. Iz Drobnjaka su između ostalog, iz tog čuvenog bratstva i plemena. On je sad pripada jednim delom Crnoj Gori, jednom deli Bosni i Hercegovini. To je stara Hercegovina. Iz tog plemena je Vojvoda Živojin Mišić. Jovan Cvijić, čuveni naučnik, Vuk Karadžić i mnogi drugi. Vojvoda Novica Cerović i tako dalje. Ja kad sam njima rekao, iz kog su oni plemena, od kog bratstva, oni su se oduševili. I onda su dalje uspeli da kopaju, da nađu tačno kad su se iz Crne Gore doseli. Tako i sad oni, mi smo iz istog bratstva, odakle i Vojvoda Živojin Mišić i ovaj i ovaj, razumeš? Sedneš među ljude, nisi repa bez korena. Ne. Vitez iz dobre familije. I zato je, na primjer, u stare vremena, jedan od domaćih zadataka koje su deca dobijala. Za sljedeći čas, to imaš danas u Izraelu. To kod nas više nema, a u Izraelu imaš. Domaći zadatak za decu u školi, za sljedeći čas, koji će biti za 7 dana iz istorije, da pripremite tekst o poreklu vaše porodice. Moj otac ovo, moj djede odavde do, razumeš, prađed ovo, ispričaš, što dalje znaš? Pazi. Ja da ih postiču ih. Smo crtali rodoslov. Postiče ih da istražuju istoriju. Da, da, da. I sada, Miloš Obilić u to vreme pruža otpor toj manipulaciji, tom nasilnom nametanju promene identiteta, kao što se nama nameće promene identiteta. Sad nam se nameće i promena pola i sve, razumeš? Na primjer, ti sad ako hoćeš da promeniš pol, to je nešto okej. Okay. I besplatno. Ali, ako hoćeš, ako kažeš, vidi, ja hoću da se vratim u ono što sam bio prvo, to ako te neko za to bude lečio, ima da platiš žestoke kazne, to je, na primjer, sad u Francuskoj dojed zakon, ako neki homoseksualac, na primjer, smatra da je bolestan i hoće da se leči, onaj ko bi se usudio da ga leči, znači, zatvorske kazne, novčane kazne, kidanje. Znači, ti možeš da prelaziš na drugu stranu, ali ako pokušaš da se vratiš ovamo, onda si ga nagrabusio. Znači, pritisci su sa svih strana promena identiteta, promena pola, promena roda. Sad su oni uveli pol i rod, da sad ovde ne objašnjam šta je pol, šta je rod. Ili možda da objasnim, pošto mnogi ne znam. Može, može. Znači, ti si rođen kao muško. Dobro. To je tvoj pol. I to oni, ti stručnjaci kažu ovako. Kakav je tvoj pol, to zavisi od toga šta ti je između nogu. Kakav ti je pol. A kakav ti je rod, to je šta ti je u glavi. Znači, ti si rođen kao muško. Imaš muške polne organe i tako dalje. Ali ako si ti u glavi žensko, to je tvoj rod, ti si žensko. Razumeš? Tako da, ti možeš da budeš polni identitet žensko, ali tvoj rodni identitet da bude muško. E to ti je ovo. Ti si stvoren da budeš carski sin. Vitez, princ, princeza. Ali on te uči da si svinja. I od tebe pravi stoku. I sada mi kažemo, pogledaj Miloš Obilić. Zahvaljujući tome što je on učinio. Jer on je verovao u vaskrsenje. Ljudi danas ne znaju za vaskrsenje. Ljudi ne znaju najargumentovaniji događaj u istoriji vaskrsenja Isusa Hrista, kad je Isus rešio problem smrti. Miloš Obilić nije bolio smrti kod naših preci. Iako su bili uglavnom nepismeni mnogi od njih, oni su znali teologiju bolje nego mi danas. On je išao da se žrtvuje za svoje bližnje. I to je ono što Isus kaže. Od ove ljubavi veće nema. Nego kad neko položi život za svoje prijatelje. Znači, mi ne treba sad idemo da likvidiramo međunarodne teroriste koji vuku konce. Mi treba se bavimo onima što je Isus govorio. To je veće junaštvo. To je pravo junaštvo, to što je Isus radio. Da se molimo za svoje neprijatelje i da pokušamo ljude da ohrabrimo, da budu junaci,
Ali ne da se bore kao Miloš Oblić, jer kako piše u Bibliji, naš rat nije sa telom i krvlju, nego sa duhovima pakosti ispod neba. Kad dođe vreme da se borimo i mačem, borit ćemo se mačem. Ali sad u vreme okupacije, duhovne, znači i sada. Ja sam uspeo da nabavim, kad sam uzeo to da istražujem, u stvari ono što me postaklo za istraživanje, to je kad sam istraživao, čitao sam istoriju Crne Gore i krenuo da istražujem čoveka preko koga je Bog od Crne Gore napravio svetski poznatu državu. To je vladika Petar I, Petrović Njegoš. Znači, ili kasnije će ga prozvati Sveti Petar Cetinski. On nije pisac Gorskog Vjenca i tako dalje. Gorskog Vjenca je pisao Petar II, Petrović Njegoš. A ovo je Petar I, vladika Petar I. On je bio i svetovni vladar i duhovni vladar u Crnoj Gori. Crnu Goru nisu mnogo tretirali. I on je uspeo da ujedini Srbe u Crnoj Gori i pripadnike drugih naroda i da se suprostavi čuvenom potočenjaku Mahmud Paši Bušatli. Inače, taj Mahmud Paša Bušatli je potomak Stanka Crnojevića. Znači, vladar Crne Gore je bio Ivan Crnojević. On ima dva sina, Đurađa i Stanka. I ovaj Stanko se potruči da bi imao privilegije. I postane Mahmud Paša Bušatlija. I onda su svi njegovi potomci bili Mahmud Paša Bušatlija, Mahmud Paša Bušatlija, Mahmud Paša Bušatlija. I taj Mahmud Paša Bušatlija je toliko osilio da nije hteo sultana da sluša. On je hteo da napravi na Balkanu svoju državu. I on se digne da pokori Crnu Goru. I od njega su drhtali i ove evropske države. I on krene, kako kaže pesma, Mahmud Paša od Skadra Bijela, tamo mu je bila prestonica u Skadru. Čuvena prestonica, to je stara srpska prestonica. Mahmud Paša od Skadra Bijela, bijaše ga želja ponijela, Crnom Gorom da za gospodari, odakle su mu uskočili stari, odakle su mu preci. I on krene. I dočeka ga vladika Petar I, sa tri puta manje boraca. Ali sve, znaš kakvi vukovi, brate, britke sabi. I dočekaju ga u julu mesecu 1796. godine na Martinićima. I razvale ga. Razvale ga. Sa teškim ranama se izvuče Mahmud Paša i sačuva živu glavu. I ode da se leči. To mu je bilo upozorenje. Čim je malo prizdravio, tri meseca posle toga, on sprema vojsku, ide ponovo na Crnu Goru. Kaže pesma, tu je silnu vojsku izgubio, đeće opet Boga sam ubio. Boga upozorio, ne idi, izginućeš. Bozdovane, ne ide on, ide Turčin i osvetom diše. Ali drugčije u Bibliji piše. I on krene na kruse, brate. I tamo ga dočeka vladika Petar I, pokida ga, naurniše ga. I on krene da beži. I jedan srpski junak, Bogdan Lazov, iz sela zalazi. Brate, prepozna ga, došao, oni su imali raskošnu garderobu i konji, i ono, sablja, i on kaže, ovo mora da je Mahmud Paša, brate. Tad nije bio internet, pa da on zna Mahmud Pašu kako izgleda lik i ovo ono. Ali čim ga je vidio kako bučno, kaže, ovo mora da je neki turski velikaš ili sam Mahmud Paša. I on se zaleti, pazi. I živo ga uhvati. Uhvati živo, pa nije ga ono ubio, pa do. Živo ga uhvati. Bogdan Lazov iz sela zalazi, na Mahmuta živo ga nagazi. Uhvati ga pod oružjem živa i glavu mu vladici dariva. Otfikaraju mu glavu i donao glavu Mahmud Paše na cetinje kod vladike Petar I. Bam! I ovi uzmu glavu, stave na kolac i na orlov krš stave i stoji glava, ono svi da vide. I dolaze Gavranovi kljuci, pa je Gavran na orlovu kršu kljuvo glavu Mahmutu Dervišu. I onda su uzeli tu glavu i držali kao muzejski eksponat na Cetinju. Međutim, pošto ta glava će da se raspadne, ovo ono, oni naprave odlivak. Od bronze. I stoji sad, i evo i don dan danas, kad odeš na Cetinju, to je malo ljudi zna, stoji glava, odlivak glave mrtvog Mahmud Paše Bušatlije. I znaš kako, tačno mu se vidi i bradica, i brkovi, i ono, ne razumeš, samo zatvorene oči. To bi rekli Leskovčani, umreo. Utepali ga. Kao upozorenje. I sad pazi ovo. Zbog tih bitaka na Martinićima na Krusu, to je cela Evropa, tad je Evropa bila svet. Amerika bila, razumeš, Amerika bila Indijanci. Ovo. Ceo tadašnji civilizovani svijet je ječao. Formirana nova država koja je bitan faktor
u svetskim relacijama. I ruski imperator Pavle odlikuje vladiku Petra I najvećim ordenom za junaštvo. Ordenom Aleksandra Nevskog. Aleksandar Nevski je najveći ruski junak svih vremena, koji se obračunao sa krstaškom vojskom kad su papisti poslali vojsku na njega, razumeš, on ih dočekao u močvarama na severu Rusije, tu je bila reka Neva, to je bila močvara, on ih tu dočekao, pokido ih. I kasnije će ruski imperator, Petar Veliki, kao uspomenu na taj događaj, tu u toj močvari da napravi novu prestanicu Petrograd. On je zabranio da se po celoj Rusiji gradi dok se ne sazida nova prestonica. Svi su morali da dovlače tu kamenje. Nagovorio je velikaše, bilo je naređenje. Morate da imate rezidenciju u Petrogradu. Svi iz Moskve da se... Živite vi u Moskvi, ali moraš i u Petrogradu da imaš rezidenciju. Svi su morali. Brate, čusta ruka. I taj veliki, taj Petar Veliki, on je uspostavio orden Aleksandra Nevskog. I taj orden dobije Petar I. Najveće odlikovanje za junaštvo od ruskog, tadašnjeg ruskog imperatora Pavla I. I dobiju Srbiju u Crnoj Gori još 40 medalja za vojvode, serdare, junake, koje će vladika Petar I da dodeli. Bile su zlatne, bile su srebrne, bile su bronzane, zavisi od... junaštvo. Ovde je on podelio, bili su zlatne i srebrne medalje. I ja kad sam to saznao, ako, brate, pa može to da se nabavi te medalje, razumeš da ja to, razumeš da imaš... imaš uspomenu orden Aleksandra Nevskog. I onda kad pričaš, vladika Petar I dobio orden Aleksandra Nevskog. Razumeš da imaš to u ruci, kopiju, ne mora bude original. Ali da izgleda isto tako. Ja rekao, čekaj čoveče, znači to, ja uđem na internet, vidim ima Rusi, a Rusi imaju 20 sajtova za prodaju kopija medalja. O, Rusi, znaš kako je, kaka je ruska istorija. Brate, bilo. Znaš koliko oni imaju medalja? Oni su za svaku bitku pravili medalju. To znaš kakav kvalitet medalja. Vidim, ja ima da se kupi kopija ordena Aleksandra Nevskog. Original nema se kupi, mislim. To nema šanse. Ima orden tih 40 ordena što je on dodelio sa likom ovoga imperatora Pavla. Sa njegovim likom isto ima da se kupi kopija. Super medalje, to ću ja da nabijem, međutim, mnogo je važnija medalja koju je vladika Rade ili Petar II. Petrović njegov, što je ovaj što je pisao Gorski vijanac. On je uspostavio medalju, prva medalja koju on uspostavio, evo ja sam je nabavio, to je medalja za hrabrost. Vera, sloboda, hrabrost. I tu medalju ću da napravim kopiju i moće da se nabavi. Napravio sam sajt, moj sin je napravio sajt ordeni.rs, gde će moći i ovaj, kopija ovog modela ordena da se nabavi. Ali, najpoznatiji orden koji je uspostavljen, to je orden obličja medalja, koji je uspostavio vladika Rade Petar II. Petrović. Taj orden je on uspostavio 1847. Pošto je u Beču živjelo jako puno Srba, Miloš Obrenović odluči da organizuje slovenski bal u Beču. I da okupi sve te Srbe i ostale u braću koji slove istim jezikom, i Hrvate, i sve. I on napravi prvi bal 1846. u Beču. Taj slovenski ili sveslovenski bal. Na drugom balu u Beču, koji je okupljao te znamenite, jer Beč je bio sedište srpske inteligencije i tu su se oni školovali i tako dalje. Tu nije bilo Turaka i... I na drugom balu 1847. bilo je skoro 3000 zvanica. Bio je Vuk Karadžić, bio je Miloš Obrenović i došao vladika Rade, Petar II. Petrović Njegoš. I ovi svi Srbi nose odlikovanja od bečkog cara, od austrijskog, od ovoga švedskog, od ovog, od onog, razum francuskog. A vladika Rade dolazi sa medaljom Miloša Obilića, zlatna Obilića medalja, stavio na grudi i dolazi 1847. sa zlatnom Obilića medaljom. Vladika Rade. Da on pokaže da mi imamo medalju koja je možda bolja nego njihove medalje, jer mi smo najveći junaci, to nam je priznato. Da.
Rekao, čoveče, kad bi ja mogu da nabavim Obilića medalju? Uđem ja na internet, niko nije radio kopiju Obilića medalje. Rekao, ima možda original. Vidim na internetu, neki su tamo neki strani sajtovi prodavali Obilića medalju, original, to je prodato. Ja se molim Bogu, rekao, Bože. I nakupujem, prodajem, neki baja prodaje Obilića medalja, 500 evra. 550 evra. Ja, brate, pozovem, to je original, kaže, original od mog čukunđe, da kaže, to sam ja dobio, ja imao sam neku kolekciju, ovo, ono. Kaže, ali to mene više ne treba, ja bi to da prodam. Rekao, daj ti to, bato, ja to kupim. I odnesem tu jednu firmu u Beogradu i oni mi naprave. Pazi, ova kopija koju ja držim u ruci, ona izgleda lepše od originala. Znači, skinuta 100%. Samo što se ona iz 1851. Je Njegoš uradio drugu verziju koju je malo doterao, malo izmenio. I to je ona koja je najzastupljenija, ovo je iz 1851. Kopija. Ja nabavim i uradim, znači izgleda kopija bolje od originala. I napravio sam, i ko bude hteo, moće da nabavi zlatnu Obilića medalju preko sajta Orden RS. I ovo je prvi orden koji sam uradio, ali ono što sam uradio kopiju, tu sam preko jedne firme u Beogradu napravio adekvatnu kutiju, da bude ovako lepa. Znači, tu je slika Obilića medalje, piše Obilića medalja. Sa strane piše pozlaćena kopija originalne medalje iz 1851. godine, koju je uspostavio Petar II. Petrović Njegoš. Sjajno. I ovo će moći snabiti. Međutim, ja sam čekao da izađe i štampe i knjiga, znači da u svaku medalju imaš i neku informaciju o ovoj ličnosti. Ja sam pripremio jednu kratku knjižicu koja se zove Miloš Obilić, koja će moći da se nabavi pored ovoga. Ne mora da se uzme, ali ako se uzme ovo, poželjno da se uzme ta mala knjižica, da se informišeš ko je bio Miloš Obilić. Da u toj knjizi pročitaš najstarije istorijske zapise o bitci na Kosovu. Šta? A ne ovo što su nas učili da smo mi izgubili bitku. Ko je izgubio bitku na Kosovu? Pa svi najstariji izveštaji kažu, i naši, i italijanski, i turski, da su Srbi pobedili na Kosovu. Ali oni nama sve izvrću naopako. I to da je Bog stvorio naučni dokaz, su osporili, lažno osporili, i učeno da smo od majmuna. Tako da su sve okrenuli. I onda učiš da si vitez. Razumeš, da budeš kao Miloš Obilić da se boriš, ali ne sa mačem. Nego informacijama. Ne sa mačem, nego sa duhovnim mačem. Mačem istine, mačem pravde. A od kada će moćete da se to... Ova emisija, sad mi dok ovo snimamo, pošto sad snijemo, znači ja ću imati knjige iz štampe, obećao mi izdavač za 3 dana, znači kad ova emisija bude emitovana... Biće dostupno. To će već biti dostupno, tako da oni koji gledaju ovaj program mogu odmah da poruče ovaj zlatnu Obilića medalju. Evo, ako možemo, ja se izvinjavam, eto i mi bismo da poklonimo kao Dijalog podcast, eto ko napiše jedan lep stih na neku istorijsku temu, dobit će jedan orden, eto mi ćemo da kupimo i knjigu. Ali tako, to ide u kompletu. Nije neophodno, može samo orden, a može, evo na primjer tvojim gledalcima, možeš da ponudiš, znači, orden i knjigu, ko bude napisao neki tekst, možda o Milošu Obiliću ili nešto iz istorije, što će biti dole u komentaru ovog videa zanimljivo, to će da traje, ne znam, daćeš im neki rok, 7 dana, 10 dana. Da, daćemo, sigurno, kao i prošli put, 7 dana. I to. I ovaj, eto, moće da dobije ovaj jedan primerak, Obiliće medalje i knjigu Miloš Obilić. Tako da, ovo je, ja sam hteo po nekom redosledu, ajde da tako kažem, da ove medalje objavljujem. Znači, prva je zlatna Obilića medalja. Sledeći orden koji će biti, koji planiram da objavim, on je dat u proizvodnju. Jedna firma iz Beograda mi je rekla da on je malo zahtevniji orden. To je orden Aleksandra Nevskog. To je najveći ruski junak i to je orden koji je dobio Petar I. Vladika Petar I, koji je posle te bitke na Krusima i na Martinićima, kad su likvidirali Mahmud Pašu Bušatliju, Crna Gora je postala svetski poznata država. I on je dobio orden Aleksandra Nevskog. Pre njega je dobio orden Aleksandra Nevskog jedan srbin katolik iz Primorja, iz Perasta, zvao se Matija Zmajević. On je učestvovao u nekom ubistvu tamo u Perastu, pa je morao da beži iz Boke Kotorske, pa je pobjegao u Rusiju i tamo je ratovao za ruskog cara protiv svoje braće katolika, protiv Šveđana.
bio plaćenikom za pare. I pošto se pokazao dobar u ratu, on je dobio 1725. je dobio medalju ordena Aleksandra Nevskog. Ali njega ne smatram kao nekog, zato što on je ratovao tamo za, kao plaćenik, nije ratovao za svoju otadžbinu. Da. Petar I, Petrović je prvi koji je dobio, naš čovjek koji je dobio to odlikovanje. Ovaj, da kažemo, ta medalja u rangu ove Obilićeve. Kao to, je, veš, to je ono što je kod nas Obilića medalja, ili što je bilo u Crnoj Gori, jer Crna Gora je bila gnezdo junaka, to je u Rusiji Obilića, ovaj, Aleksandra Nevskog. Ali pazi, orden Aleksandra Nevskog, kakav su imali sistem vrednosti Rusi, to je bio treći orden u rangu. Ni prvi, ni drugi. Prvi orden u rangu je bio orden Andreja Prvozvanog. Po Andreju, apostolu koji je prvi prišao kod Hrista, bio pozvan kod Hrista, zato ga zovu Prvozvani. Znači, duhovne stvari su veće nego stvari junaštva. Andrej Prvozvani, to je najviši orden u Rusiji. Drugi orden je po jednoj Katarini koja je živjela u četvrtom veku, ovaj, koju su ubili zbog vere, zbog religije, jer nije htjela da prihvati paganski koncept Rimske crkve, i ovaj, Rimske imperije, paganske Rimske imperije, tad još nije bila Rimska crkva. Njen orden je na drugom mjestu. A na trećem, ali ovaj prvi za junaštvo. Da, da, da. Ali pošto mi sad pričamo junaštvo, pošto mi volimo da se više busamo junaštvo nego pameću, onda smo ovo prilagodili za ove koji hoće budu junaci. A pamet, to nije toliko važno, je li tako? A nije pa to, valjda. Iako je pamet najvažnija, kako kaže, junak pametno me konja vodi. Tako da sledeći orden koji će biti je orden Aleksandra Nevskog, ali će biti pripremljeni i drugi ordeni, znači srpski ordeni. A ono što je važno i što je praktično za nas danas, ko je bio vladika Rade, Petar II. Petrović Njegoš koji uspostavio ovaj orden? Ko je bio Petar I. Petrović koji je dobio orden Aleksandra Nevskog? Posle bitke na Kosovu, kad je Srpsko carstvo bilo podeljeno i još više razdeljeno, ono je bilo razdeljeno posle smrti cara Dušana, ono je potpalo po Turke. I oni, velikaši, koji nisu hteli da se potruče, koji nisu hteli da prihvate sistem vrednosti da bi sačuvali privilegije, oni su izbegli u planine Crne Gore. Tamo to je bilo, Crna Gora ti je pustinja, kamenita pustinja, to je Crna Gora. Tamo niko nije živio. Ko će tamo da živi, brate? Tamo nema života, samo stene i krš, što je govorila moja majka kad je prvi put bila u Crnoj Gori. Moj otac se oduševio se. I on sad, ja sam živo u Vojvodini u Odžacima, i sad dođu prijatelji, rođaci, i moj otac priča, razumeš, kako je bilo, ovo, ono, Medun, Kosor, Liješta. Kaže moja majka, znaš li kako ti je u Crnoj Gori? To nemaš gdje nogu da spustiš, to su sve ovako šiljci od kamenja, to su sve krše i ovako šiljci. Gde god da spustiš nogu, ima da se posečeš. Tako je moja majka. I stvarno je Crna Gora tako. Sva u kršu. I oni su pobegli. Najveći vlastelini, kojima je bilo stalo do morala, su izbegli u Crnu Goru. I Njegoš u svojoj pesmi kaže, i tako je nastala Crna Gora. I pesma kaže, Njegoš je zapisao, što se ne hće u lance vezati, u turske lance ropstva, to se zbježa u ove planine, da ginemo i krv prolivamo, i junački amanet čuvamo, sveto ime i slavnu slobodu. Znači, ja biram da idem u planinu, da bi se čuvao slobodu, dostojanstvo, čast, a ne da me ovde gaze. I to je ono što je u tvojoj emisiji pričao Vukojica Sandić. Šta je junaštvo? Junaštvo je priprema za dostojnu smrt nedostojnog života. Mi svi vodimo nedostojni život. Jer nas gaze, jer nas pljuju, jer nas ponižavaju, da nam psuju majku. Viš, ona debela svinja iz Novog Sada staji preko cele zgrade baner i psuje majku svima u Srbiji koji malo mozga imaju. Debela svinja, ne sme niko da ga dira. Psuje majku. Nećemo da ga imenujemo, nije. To je mučenik za koga treba se molimo. Dobro, čisto da ljudi znaju šta je okačio. On je okačio baner. U svakom slučaju, ti imaš da mogu da te psuju najgori uličari. Razumeš, oni imaju to zakonski regulisano. To se zovu tabloidi mediji. Mogu da te pljuju, mogu da te psuju.
Sad je situacija se toliko zakomplikovala da se mi približavamo vremenu inkvizicije. Da su u pravosuđu postavljene, kako kaže u Bibliji, ima nešto što je gore od smrti, a to je zla žena. Ti sad imaš zle žene u tabloidnim novinama, koji te pljuju, lažno optužuju. Imaš zle žene u pravosuđu, koje su sudije, koje su povezane sa ovim vešticama iz tabloidnih novina. I oni mogu da te lažno optuže za bilo šta. Mogu da te hapse, mogu da ti pretresi u kuću. Meni su, evo, meni su, od kada je ova nova vlast, od 2012. Pošto mnogi mene optužuju da ja sam na platnom spisku aktuelne vlasti, mene finansira Vučić, mene. Zato što ja kažem biblijsku zapovest poštuju vlast. Meni su za vreme Vučićeve vlasti, od 2012. godine, tri puta policija dolazila u kuću da me pretresa, da mi pretresa celu kuću, da mi iznose stvari, da mi odnose stvari i da me privode u policiju. A jednom od ta tri slučaja sam imao lisice i bio sam dva dana u pritvoru. Ali je bilo besmisleno to za šta su me optužili, tako da sudija nije hteo da mi produži 30 dana. To ne znači da neće sledeći put, jer se stanje sve gore i gore. Znači, mene, koji sam krvario gaće i branio narod u Republici Srpskoj, koji sam objavio i šta se Bog preko meni uradi, neću da pričam, nek drugi se sude. Ja koji se nešto, eto, malo trudim. Mene ponižavaju i ja vodim nedostojan život u Srbiji. Nedostojan život. Ja se spremam za dostojnu smrt. Ovog nedostojnog života. Ja se ništa ne želim. U Srbiji je super kako je u Austriji, pa da se ja živim u Austriji ili Nemačkoj i u Francuskoj, ja bi davno mirisao ljubičice odozdo. Odavno. Razumeš? Ovde je super. Ovde je fenomenalno kako na... Ali ovde ćemo mi uskoro da budemo kao Austrija, Nemačka, Francuska, Belgija i druge goveđe države. Razumeš? Tako da, mi se spremamo za dostojnu smrt nedostojnog života. E, to su naši preci. Otišli u planinu. I tamo ne može da ikada ga naveta. On se odriče lagodnog života i oni su posle Kosovske bitke, kad se Srpsko carstvo totalno raspalo ili više nisu mogli, Srbi nisu mogli da se ujedine. Su bili alavi. Svaki velikaš, razumeš, on gleda svoj interes. Vuk Branković se uzdao, iako je bio junak, Vuk Branković je bio veliki junak. On se uzdao u Ugarsku, koja mu nikad nije pomogla. On je hteo da ratuje protiv kneginje Milice. Posle je uzao da pravi savez sa Turcima. A nisu mogli Srbi da se slože. Kao što i danas ljudi koji žive na ovim prostorima, koji su se nekad zvali Iliri, Sloveni, podeljeni u puno malih državica, a svi govorimo istim jezikom, svi smo pripadnici istog naroda, ali ne znamo istoriju. I zato je dobro da se na ovo podsjećamo. I zato je ovo bitno. I kad ti zagrebeš i kad kreneš da istražuješ neku oblast, ti vidiš koliko je ta oblast neistražena. Naprimjer, ljudi koji se bave ovom faleristikom, ovim ordenima, oni su tu nešto istraživali. Objavljene su i knjige, ovo ono. Ali to je toliko površno uređeno. Naprimjer, svi pričaju da je najstariji orden koji su Srbi dobili, orden Aleksandra Nevskog koji je dobio vladika Petar I. Međutim, ja sam istraživajući otkrio, i to ima u literaturi, da postoje stari ordeni. Kada je Rusija zaratila protiv Turske 1711. Kad su Turci prekršili mirovni sporazum sa Rusijom, jer su potpisali 30-godišnji mir. 1711. Turska napadne Rusiju. A zašto ih je napala? Zato što je dve godine pre toga najjača sila u Evropi zbrisana sa lica Evrope, karte Evrope. A to je bila Švedska. Švedska i švedski kralj Karlo XII. Bio najjača sila. Ali ga je zbrisao sa lica zemlje ruski imperator Petar Veliki. Kakve to ima veze s nama? Ima velike veze. Ne samo što su Rusi nas braća. Nego zato što je glavni savjetnik ruskog imperatora Petra Velikog bio Srbin iz Hercegovine, Sava Vladislavić Raguzinski. E, to sam baš teh da vas pitam. Vi ste to skoro pomenuli i to je malo poznata informacija. Pa evo, Jovan Dučić je napisao knjigu o Savi Vladislaviću. On je dobio nadimak Raguzinski jer se školovao u Raguzi, u Dubrovniku. Tako su Venecijanci zvali Dubrovnik. On je bio glavni savjetnik ruskog cara Petra Velikog. I pazi, najjača sila u to vreme je bila Švedska.
Ali Petar Veliki je bio pametan i on je oko sebe okupio najbolje ljude. A ovaj Savo Vladislavić ne samo što je bio dobar trgovac, što je bio dobar naučnik, on je bio dobar vojskovođa. Otac ga trenirao, razumeš, iz Hercegovine ga učio sve da zna, da bude multidisciplinaran. Sve znao. Kako danas kažu, doktor svih doktora. Istorijski izveštaji kažu, kad je Petar Veliki se susreo prvi put sa Savom Vladislavićem, postali su ko rođena braća. Ovo se nije odvajao od Save Vladislavića. A pazi kako se zvao taj čovjek, taj Srbin. Sava Vladislavić, Sava. Šta misliš, po kom Savi je on dobio ime? Svetu Savi. Poslijemo se vratimo i na Svetog Savu. Zašto da, je to bitno? Hoćemo, istorijski. I pazi, 1709. godine, dve godine nakon toga će biti bitka u kojoj će učestvovati Srbi iz Crne Gore. 1709. godine je bila godina kada je slomljena kičma najjačoj državi u Evropi, Švedskoj carevini, Švedskoj kraljevini. U čuvenoj bici na Poltavi, to je današnja Ukrajina, krenuo švedski kralj da ratuje protiv Petra Velikog. A par godina pre toga je ratovo tako, jer oni su, Šveđani su lupali Ruse, znaš kako su ih klepali, jer oni su imali najjaču vojsku, imali su najjaču mornaricu. Međutim, ruski car Petar Veliki se obuče kao šegrt, ode u Francusku, ode u Holandiju, ode tamo i ode i uči i skida fazone. A on išao po celoj Evropi. Po celoj Evropi učio i dođe ovamo u Rusiju i onda prenese znanje. Onda pošalje ljude, idi tamo, nauči ovo, nauči ovo, nauči. I on napravi flotu. On obuči vojsku. Ovi su ih preklepali. Šveđani, razumeš? Šakom i kapom, što bi rekao. Evo ti šta znači kad si ti obučen vojnik? To ono čemu priča kapetan Dragan. Šta meni znači gomila neobučenih vojnika? Aleksandar Veliki je sa 30.000 vojnika, kažu istorijski izveštaj, potukao persijsku vojsku od 2 miliona vojnika. 30.000 proti 2 miliona, moj bato. Obučenih. I to ono što kaže kapetan Dragan. Mi možemo da imamo jaču vojsku od američke, ako ulažemo u ljude. Jer ljudi su ključ u svakom poslu, uključujući i rat. Ljudi. I Sava Vladislavić savjetuje Petra Velikog. I dešava se prva velika bitka koju su Šveđani izgubili prvi put od Rusa. 1706. godine u bici na Kališu. Rusi razvale Šveđane. I povodom toga ruski car napravi medalju. Ovo je kopija te medalje iz 1706. Ovo ćemo isto da uradimo. Pazi, kao što je kod nas Kosovska bitka. U Rusiji postoje dve velike bitke koje možemo da nazovemo kosovskim. U tom rangu, da kažemo. Da kažemo u tom rangu. To je bitka na Nevi, početkom 13. veka, kada je knez Aleksandar pobedio krstaše, čuvena bitka na Nevi, Nevska bita, po kojoj on dobio Aleksandar Nevski. To je jedna od najvećih bitaka, najveća bitka u ruskoj istoriji. I druga najveća bitka u ruskoj istoriji, 1709. kad je slomljena kičma Švedskoj imperiji. To je bitka na Poltavi. 1709. Ali pazi, uvod. Deda, tako kažu u ruskoj istoriji, ima deda, bitka na Poltavi ima svog dedu i svoju majku u ruskoj istoriji. Deda bitke na Poltavi, to je čuvenoj bitci, kad je slomljena kičma Švedskoj imperiji, kad je Švedska zbrisana sa geografske karte kao sila, je bitka na Kališu 1706. Tad su Rusi razvali i Šveđani su bili u čudu. Šta je bre, kakva je ovo vojska bre? To su bili neki uličari, blejači, ne znaju da ratuju. Pokida ih. Obučio ih. Postoji medalja, bitke na Kališu 1706. Ovo ćemo isto da uradimo. Međutim, Šveđani ponovo krenu. 1708. Bitka na Lesnoj. Gde Rusi opet razvali Šveđane. Tamo je Mahmud Paša izgubio na Martinićima. Pa mu je kičma pukla i bio je podsečen u bici na Krusima. A ovde je Bog dao milost švedskom kralju dva puta, pa ga je treći put odvalio. Bitka na Kališu, prvi veliki poraz Šveđana, bitka na Lesnoj 1708. drugi veliki poraz. I najveća medalja, bitka na Poltavi. Ovo je ruska kosovska bitka.
predvodi bitku ruski car imperator. On nije bio u šatru, nego je ratovo. A pored njega njegov prvi savjetnik, Srbin iz Hercegovine, Sava Vladislavić Raguzinski. I ove 1709. godine puca kičma švedskoj carevini i Rusija postaje najjača sila u Evropi. A Sava Vladislavić, savjetnik Petra Velikog. Švedski kralj pobegne. Izvuče živu glavu. A pazi ovo. Tad kad je objavljen, kad je ruski car imperator objavio ovu medalju, ovom medalju objavljeno više stotina primjeraka, bilo je zlatna, srebrna i bronzana. Bila je jedna medalja koju je ruski car imperator iskovao u jednom primjerku samo. Samo jedan primjerak. I to je bilo namijenjeno specijalno za jednog čovjeka. Naime, kad je bila ta bitka na Poltavi, ta čuvena bitka, odlučujuća bitka gde su Šveđani prsli skroz. Šveđani, kao razumeš, papski sledbenici su bili namazani. Imali su svoje jezuitske savjetnike, razumeš, koji su znali sve fazode. I oni jednog ruskog vojskovođu, koji se zvao Ivan Mazepa, nagovore da on sa svojih 5000 kozaka okrene se protiv ruskog cara, kaže, tebe će ruski car da proda ovo, ono, trovali ga. I taj Ivan Mazepa pređe na stranu Šveđana protiv ruskog cara i Petra Velikog. Znaš, to je kao da mu je sin prešao na protivničku stranu. I kad ih je ruski imperator odvalio, tada on još nije bio imperator, te je bio poslave bitke na Poltavi, on je postao imperator. On je onda rekao, mi nismo više carvina, mi smo imperija. I on je postao imperator. I tada je objavio ove medalje i uradio je jednu medalju koja se zove Orden Jude, izdajnika. I na toj medalji je slika Jude koji se obesio i visi na drvetu, okembesio se, a ispod stoji vreća sa 30 srebrnika, kao što je Juda izdo Hrista. Da. A sa druge strane, na reversu medalje, ima tekst koji piše, gde piše na ruskom, prokletom Judi sinu pogibeljnom. Razumeš? I Ivan Mazepi za njega. I to je jedan, uređen je samo jedan primjerak, jer on je pobjegao ruski, švedski kralj i Ivan Mazepa su zbrisali u Koturak. I tamo se Koturaka sakrili. I Turci su ih čuvali. Turci su bili u lošim odnosima sa Rusima, ali su ih Rusi bili razvalili, pa su potpisali 30-godišnji mir. Međutim, švedski kralj, pošto nije mogao se obračunati sa Rusima, jer su ga Rusi odvalili, on je prso, on je huškao Turke da zarate protiv Rusa. I vidi ruski car da nisu čista posla. Ovi Turci skupljaju vojsku, spremljaju se za rat. I on napiše pismo Turcima, vidim skupljate vojsku, hoće da bude neko kršenje, jesmo se dogovorili, bit će rat. Mislim, jedno pismo, drugo, treće, ništa ovi ne odgovaraju. Vidio ovaj koliko ima sati da će bude rat. Ruski car Petar Veliko okupi vojsku, a onda mu se javlja njegov savjetnik Sava Vladislavić Raguzinski. Kaže, gospodaru, predlažem ti da napišeš pismo Srbima u Crnoj Gori. I kad te Turci napadnu, da Srbi Crne Gori se dignu na oružje i da udare na Turke. Kaže, odlično. I on piše pismo Srbima u Crnoj Gori. I to pismo od reči do reči je objavljeno u biografiji Petra Velikog, koji je napisao jedan Srbin koji živi u Rusiji, zvao se Zaharije Orfelin, jedan veliki intelektualac. Ja sam uspeo da dođem do te knjige. Ona nema da se kupi, ima nešto antikvarno na internetu, ali ja sam uspeo da je nađem i sad se ta knjiga radi priprema za štampu i ta knjiga će biti dostupna. To je biografija Petra Prvog. To je istorija Rusije sa biografijom Petra Velikog. Gde on opisuje sve te bitke. Opisuje slike svih tih medalja. Ja sam tako saznao zove medalje. I onda ušao na internet i nađem, ima se kupi kopija. Daj. I sad ću se ovdje kopiram da ima kod nas. Odlično. I sada, on piše njima pismo Srbima u Crnoj Gori. I kaže, pozdravlja mitropolita ovog, onog, sve, pozdravlja. I kaže,
Kad uskoro krene rat sa Turcima, kaže, vi se podignite i budite hrabri kao što su bili vaši slavni preci. Kao što ste bili predvođeni vašim velikim junakom, velikim Aleksandrom Makedonskim. To kaže. To kaže ruski car Petar Veliko. On naziva Aleksandra, velikog Aleksandra Makedonskog Srbinom. Pretka Srba i Crne Gore, da kažem. Jel to je sve deo tog ilirikuma? To su se živili ti ljudi. To je naš narod. To su ta plemena. I u mojoj knjizi koju ću sada objavim, Kratka istorija Srba, ja ću da objasnim poreklo i Grka. To što oni kažu da je Aleksandar bio Grk. Da vidite poreklo Grka. I ko je bio Aleksandar? Pa Grci su u onog vremena čuveni državnik Demosten. Je nazivao Aleksandra Makedonskog i njegovog oca Filipa II. Nazivao ih je varvarima. Oni nisu za njih Grci. Da. Varvari. Zašto? Jer su oni bili Sloveni. Oni su bili Srbi. Razumeš? I ovaj kaže, budite hrabri kao što ste bili kada vas je predvodio vaš veliki vojskovođa Aleksandar. Veliki Aleksandar Makedonski. I kao vaš veliki vojskovođa Georgije Kastriot Skenderbeg, koji je u 63 bitke pobedio Turke. To on piše u pismu 1711. godine, bato moj, to je pre 310 godina, 311 godina. I kada je bio rat, Srbi Crne Gore se dignu na ustanak. I te godine je ruski car odlikovao i poslao za Crnu Goru zlatne medalje sa te bitke na Prutu, tako se zvala, protiv Turaka. I ja to saznam. I tad su Srbi u Crnoj Gori dobili te medalje. I ja saznam za tu medalju. Uđem na internet, ima da se kupi kopija te medalje. Naručio i imaćemo i tu medalju. Sad je nemam ovde, treba da mi stigne uskoro. Znači imaćemo medalju koju su dobili srpski borci 1711. kad su ratili protiv Turaka u koaliciji sa Rusijom. I juče sam sedao sa mojim stricom Predragom Petrovićem, koji je radio detaljno istraživanja porekla kuća Drekalovića i Skenderbega. Na njegovom sajtu predragrpetrović.com imaju sve su knjige, sve svoje knjige stavio besplatno. Eto, mi ćemo da linkujemo da možete preuzmete. I tu mi on ukaže na jedan moment da je naš, da je moj Čukundžed, za kojeg mnogi smatraju da je najveći junak u istoriji Crne Gore, Vojvoda Radonja Petrović, on je ratovao u ruskoj vojsci u bitci na Azovu još pre ovoga, 1696. godine. I tu sam medalju isto našao na internetu, ali nema da se kupi, sad pokušavam da kupim. Nema kopija, imaju samo tri originala, ali ne mogu da, pa sam kontaktirao da vidim ako uspijem na nekoj aukciji to da kupim, pa da imamo i tu medalju, da oživimo istoriju. Biće tu i mnogih drugih medalja, evo ja sam ovde samo donao neke, na primer, albanska spomenica, kad su Srbi išli preko Albanije u Prvom svjetskom ratu, tako da ćemo da uradimo kopiju i ove medalje da bude dostupna. Biće spomenice iz Prvog svjetskog rata koji su dobili svi ratnici sa likom kralja Petra I. Znači, uradit ćemo kopiju i ove medalje. Biće medalja i za one koji nisu ratovali, a koji su bili u pozadini. To je medalja za revnost koju je objavio knjaz Nikola u Crnoj Gori. Tako da, eto, kroz ove medalje ćemo da pokušamo da oživimo istoriju, da oživimo te junake koji su se borili za slobodu, za dostojanstvo, koji su se pripremali za dostojnu smrt, nedostojnog života. Oni su živjeli dostojno u planini. I to je model kako mi danas. Mi danas treba da se sklanjamo. Da se sklanjamo kao naši preci u planinu, u prirodu. Da budemo zaštićeni od svog ovog satanizma i ludila i od ovog nedostojnog života koji nas gaze, koji nam nameću. Razumeš? To je poenta cijela ove priče, tako da se radi na tome da se u svaki orden, evo radimo sad knjigu od Dušana Vuksana, to je najbolja biografija vladike Petra I. koji je dobio orden. Biće to objavljena ta knjiga. Biće objavljena knjiga Zaharija Orfelina o Petru Velikom, gde on tu spominje i naš narod. Biće objavljena knjiga Istina o Ivanu Groznom. To sad kad bi uzelo da pričam, otišla bi emisija samo da pričamo o istoriji, pa ćemo to da ostavimo za sledeći put. Pa onda priča o Svetome Savi. Jer pazi, nikada Rusija ne bi bila ni carevina, ni imperija, da nije bilo Svetog Save. E to sam sad htio da vas pitam. Vi ste spomenuli da je od Miloša Obilića broj 1, kažemo, medalja za junaštvo. Ali koja bi bila duhovna, ali bi bila tu Sveta Savog nekog orden, da kažemo? Pa orden Svetog Save dodeljuje crkva. Da, ali mislim u duhovnom rangu šta bi bila potencijalno?
ili možda pa znaš šta kao što je u Rusiji Andrej Prvozvani, da. Da, da. Pa znaš kako, u to vreme kad je Njegoš uspostavljao medalje, nisu bile medalje tog ranga. Nisu bile duhovne medalje. Ja ne znam istorijat kad je uspostavljena medalja Svetoga Save. To nisam istraživao. Uglavnom sam istraživao ovo vezno za junaštvo i za kršenje. I ono, ovaj orden Andreja Prvozvanog, to nisam naručivao iz Rusije, ni orden Katarine, taj drugi po rangu, to nisam uručio, ali to nije junaštvo. Mislim, to je više za duhovnost. A ovde moraš da budeš kod vladika Petar I. On je bio i duhovan čovjek, ali bio i ratnik. On je ratovao. Petar Veliki je bio ruski imperator, izuzetno pobožan čovjek, ali je bio ratnik. On je učestvovao u ratu. On na brodu kormilo ovo, ono, veslo dohvati, razumeš? On je se radio. Tako da, mi moramo da se osposobimo kao što su bili ti znameniti ljudi. Radi se i prevod knjige sa ruskog jezika Aleksandar Nevski, jednog ruskog istoričara, da imamo kod nas biografiju Aleksandra Nevskog na našem jeziku. Tako da, ali šta je poenta? Viš kako su naši preci? Oni su bežali u planine Crne Gore da žive u skromnim uslovima da bi se čuvali dostojanstvo, slobodu, čast. E, to je ono što mi treba da radimo. Mi treba da se sklanjamo, da napuštamo gradove. Da idemo, jel ovde živiš nedostojan život, ovde te gaze, ovde te ponižavi, ovde te pljuju, ovde može svako da te vređa, da ti psuje majku. I ti nemaš mehanizam da se braniš. Kako da se braniš? Taj tog što ti psuje majku, da uzmeš da ga nalupaš. Ideš u zatvor odman, razumeš? Tebe kad ako taj prijavi da si ga fizički ili seksualno zlostavljao, iako ga nikad nisi video, pa ja sam to na svojoj koži osetio. Ja sam optužen lažno da sam odgovoran za smrt čoveka koga nikad nisam video. I zato mi je kuća pretresana i odnošene mi stvari i novac i meni i članovima moje porodice i mojim gostima. Znaš kako maltretiranje, brate? To je šikaniranje najstrašnije. I onda kažu, njega Vučić plaća. Kogoda je na vlasti. Pa što mene zaštiti Vučić od maltretiranja i šikaniranja? Što mene zaštiti? Pa ne može sebe da zaštiti. Pa njemu psuju majku. Njemu prete da mu pobiju decu, da mu siluju ćerku, da ovo, da ono, da mu pobiju celu familiju. Njemu uličari na televiziji uživo programu psuju majku. Meni niko na televiziji uživo nije psao majku. Njemu majku psuju u sred televizijskog programa, brate. Crtali su i niše. Kako on sebe da zaštiti? Razumeš? Pa on ne može sebe da zaštiti. On jedva sebe štiti, a kamo li da štiti mene ili nekog drugog koji je normalan. Jer mi smo svi po terorom. Međunarodnog terorizma, međunarodnog satanizma. I zato je jedini recept, kao što su radili naši preci, brate, da se skloniš. Oro gnezdo vrh Timoravije. Timor, to je jedna planina u današnjoj Albaniji, stara Srbija. Oro gnezdo vrh Timoravije, jer slobode u ravnici nije. Znači, moraš da ideš, brate, da bežiš u pustinju, da se skloniš, jer ovde nema slobode. Ovo je nedostojan život. Ovo je ponižavanje, šikaniranje, pljuvanje, vređanje, hapšenje, pretresanje. Najveće junake pretresaju i hapse, drže u zatvoru. Pa što Vučić ne oslobodi Zvezdana Jovanovića? Pa kako da ga oslobodi, brate? Pa misliš da ga ne bi oslobodio kad bi mogao? Pa, oni misle da je Vučić svemoguće da on može. I ne samo Vučić, nego bilo ko. Pa oni su psovali Đinđića dok je bio na vlasti. Pa Koštunicu. Kogod dođe ne valja. Kogod dođe ne valja narodu. Ti miševima ciju. Ali to su ti što ne znaju istoriju. Što su u prvoj generaciji bili rulja, a sad su stoka. I ta stoka ga pljuje. Kogod dođe? Dek, sutra ako smene Vučića, pa dođe neko drugi. I njega će da pljuju. I njega će isto da pljuju. Ti pogledaj istoriju. Niko im ne valja. Zašto? Jer su stoka. Jer postoje ljudi koji neće da budu stoka. E, za njih mi pravimo ovu priču. Za njih mi pravimo ordenje. I ove koji su stoka pozivamo da budu vitezovi. Halo, trgnite se malo. Razumeš? Tako da, mi vodimo nedostojan život i treba se spremamo za dostojnu smrt. I da se molimo Bogu. Može Bog da vas zaštiti. Može Bog da napravi teokratiju. Pa to sam htio da vas pitam. Može Bog da preokrene u smislu, ako gledamo, vi ste često citirali da Bog hoće da zaštiti svoj narod i ljude i svakog ko hoće da se drži njegovih zakona. Da li mislite da možda taj metod kroz koji prolazimo gde nas tako i omalovažavaju je možda zato što ni mi nismo možda najbolji u tom smislu reči. Jer da smo mi sve po PS-u, možda ne bi moralo sve to da se dešava, nego bi bili, ja kažemo, apsolutno zaštićeni. Pa ne moramo mi da budemo svi po PS-u. Evo ti primere nešto iz praktičnog života.
svako od nas može da se skloni iz grada, da živi negde u prirodi, da bude što manje maltretiran i šikaniran od ovih uličara i satanista, razumeš, modernih. To je jedna stvar. Druga stvar, pogledaj kako su se organizovali religiozni ljudi u Izraelu. Oni su formirali svoje religiozne stranke. I u jednom nakaradnom obliku državnog uređenja koji se zove demokratija, koji nam je nametnut, jedna vrsta okupacije, oni izađu na izbore. I osvoje dovoljno glasova kao Dritan Abazović u Crnoj Gori. Mislim što oni osvoje više glasova nego Dritan Abazović u Crnoj Gori. A pola je Dritan Abazović koji je osvojio 4% glasova, ne znam koliko je osvojio nešto, da, nešto 4-5%. Sitno. Razumeš? Ovi osvoje po 10-12% u Izraelu. Ne može vlast u Izraelu da se formira za njih. Zašto? Zato što i u Izraelu postoje dve sukopljene strane, kao isto kao u Srbiji. Postoje ovi naprednjaci, bivši radikali, i postoje ove dosmalije. I oni su ko pas i mačka. U Crnoj Gori imaš ove... DPS. DPS ili drpes, kako ih zovu drpes, vole da drpaju. Drpes. Ima drpes i ima ovi... Ovi veliki Srbi, ovi, razumeš, ovi... Demokratski front. Bukači, ovi što crtaju, ovaj, kako se zove, murale. Mislim, je loše da se crtaju murali, ali nije dovoljno. Ne možeš ti, brate, da opstaneš samo crtajući murale. Ovi što kažemo Srbuju stalno. Ovi što vole da Srbuju, što slušaju gusle, a ništa ne primenjuju, razumeš. Ili malo nešto primenjuju, razumeš. I sad oni su tu zakrvljeni i tu leće Dritan Abazović. Oni ne mogu da formiraju vlast bez njega. Kao treći igrač. I onda on sa njima trguje. E, tako rade religiozni u Izraelu. Oni trguju. Ne boje se oni nekom visokom politikom. Oni kažu ovako, vidi, daj ti nama da mi imamo naše škole, a da država to finansira. Daj ti nama stvari vezano iz moralnog domena. Evo ja sam tu kad vozim po Beogradu, svaki treći bilbord Donji Veš, ona neka se raskrečila, mučenica što nema majku, razumeš, raskrečila se u Donjem Vešu i ona, razumeš, ono i neki natpis dole. Neću sad da reklamiram ovaj, te goveđe kompanije koje reklamiraju na bilbordi. To u Izraelu zabranjeno. Jer su religiozni rekli, vidi, mi ćemo podržimo vladu. Ali tražimo to, to, to i to i nema to, to, to i to. Nema u Izraelu kockarnice. Nema javne kuće. To ne znači da nema tajno da oni nešto muljaju, razumiješ, ali svi su u mišim rupama. U tim delovima gde su... Ne, u celom Izraelu. Nemaš ti u Izraelu javne kuće. Što ne znači da u nekim... U hotel... Tel Avivu nema. U Tel Avivu javne kuće. Bitam, samo bitam. Nema u Tel Avivu javne kuće. Vi ste bili. Što ne znači da nema prostitucije. Da on u hotelu pa nešto na šušu bušu, razumeš, dovedu mu neke, razumeš, mučenice. Ali nemaš ti, razumeš, striptiz, barove, ima nešto u podrumu za ono privatna žurka ili nešto tako, nešto džigibao, verovatno tako nešto ima. Da. Dalje, ti u Izraelu nemaš na bilbordu da se reklamira Donji Veš. Izašla ona, raskrečila se u gaćama u Brushalteru, ona reklamira Donji Veš. Nema to bato. Bilo jednom se ona Bar Rafaeli, ona izraelska manekinka, se skinula, reklamirala Donji Veš. Ovi zulufari odmah skočili, ovi religiozni da ruše vladu. Šta je ovo? Pa ovde prolaze naša deca. Ruše vladu, bato. Sad zamislimo kad bi mi u Srbiji imali religiozne ljude, kao što nemamo. Jer oni su religiozni, ovo sve Mickey Mouse, oni su religiozni s polja. Koji bi bili treća struja. Što kaže Isus, kaže, ovi ljudi me samo prizivaju, me priznaju svojim usnama, a njihovo srce je daleko od mene. Njihovo srce je daleko od mene. Što znači ne žive. I sad pazi, šta mi možemo? Mi možemo se sklonimo iz Sodoma i Gomora. To je opcija A. Dobro. Viši nivo. Možemo se organizujemo. Pa izađemo na izbore. Pa ponudimo neku zdravu opciju. Pa da Bog podesi kao Dritana Bazovića, koji je vrlo religiozan, koji je vrlo teološki pismen. Nije on savršen. Ja sam gledao na YouTube, on tamo priča s nekim ženama nešto preko telefona, pa su ga snimali, pa kačili, razumiješ. Šta imaš ti da se družiš sa ženama? I onako ne bude pazio, žene će mu doći glave, Dritana Bazovića. Ako Dritana, ako gledaš ovaj program, nema se zafrkavaš, brate. Doletiš na misko polje. Ili opasnije da se družiš s njima ili su papom. Razumeš? Ma kakvi papa, papa, mala maca. Znači, ali eto, Bog preko tog Dritana Bazovića, koji je teološki najpismeniji političar u Crnoj Gori, koji nije savršen, pogledaj šta je Bog uradio. Da on može da diktira uslovi u Crnoj Gori.
Mi prvi put sad vidimo da je to Miloce kao hoće da ga podrži, a ovamo s druge strane i ovi moraju da ga podrži. Sve je interes. I on je sad kao, on je kao sad neki kamen temeljac koji on, oko koga oni moraju da se izgrade. Da. Ali šta hoću da kažem? Hoću da kažem kad bismo mi, kad bi, na primjer, više nivo, ti ne možeš u Srbiji da se organizuješ. Mene niko nikad nije pozvao u Srbiji da kaže, Miroljube, ajde napravimo neku stranku, ajde napravimo nešto do ovo što ti pričaš, da budemo kao ovi zulufari u Izraelu, da se mi tu ubacimo, pa ne mogu bez nas, pa mi onda da postavljamo uslove oko moralnih pitanja. Neko, oni prave pare, ovo, muljanje, ovo, ono. Ali da mi imamo jedan domen oko obrazovanja, da roditelji mogu da biraju gde će šalju decu, ko što mogu u Izraelu. Da ne bude pljačka onih koji rade privatan biznis. On proizvodi maline, višnje, ono da ga oderu. Nego da se uredi to polje, brate, da se zna cena i da taj čovjek, da motivišeš ljudi da idu na selo. Da. Da se motivišu ljudi da idu na selo i da se bave poljoprivredom. Zdravim životom. Pa da zaštitiš, na primjer, taksiste. Taksisti su najugroženija grupa ljudi u Srbiji. Oni su može da ga ubijemo, ovi voze pijani, drogi, pogotovo u petak, subota, nedjelja, kad je vikend. Voze pijani, drogirani, povraćaju. Razumeš, povraćaju, napadaju, ubijaju taksiste. Zašto taksisti ne bi bili zaštićeni? Da im država kupi svakome po pištolju i da im da besplatnu obuku i da dobiju status službenog lica. Taksisti, zašto? Zaštitiš ljude koji izdržavaju porodicu, koji nisu na grbači države. Nego samo ulažeš u penzionere i ove koji rade u državnim službama. Da bi glasali za tebe na izborima. Daj da ulažemo u one koji su naj privatni, mala preduzeća privatnici, ne ova velika privatnici, to su sve u tanjim društvama i oni su svi bliski državi i međunarodnim krimosima. Razumeš? Nego ovi koji nisu nikakim tajnim društvima, ovi privatnici mali. Mala i srednja preduzeća. Razumeš? Koji nisu nikakim dilovima i ovo, razumeš? Ti koji rade. Onda ljudi koji žive na selu, da motiviš. I mi to tražimo, na primjer. Niko meni je rekao, Miroljub, ajde to da pokrenemo. To nikoga ne zanima. Znaš koga zanima? Zove me jedan musliman iz Novog Pazara. Dobro, i? Zove on meni, kaže, jeli Miroljube? Kaže, jeli, kaže, koliko bi trebalo para da se ti kandiduješ za predsjednika Srbije sad za ove izbore? To je prvi čovjek koji je mene pitao da se ja uključim u politiku. Koji me pitao. Mislim, imaš ti ovi navijači, Miroljube, Miroljuba za predsjednika ovo ono. On je čovjek pitao konkretno. Da. On kaže, brate, koliko treba para? Za kampanju, za ovo, za ovo, za ovo. Ja kažem, vidi, brate, ja da se kandiduje za predsjednika, ništa ne bi dobili. Evo, pogledaj Muftiju Zukorlića. On je ušao u politiku da bi ušao u skupštinu da on može da utiče na neke zakone. Ti kao predsjednik države ne može da utiče nikakve zakone. Tvoje ovlaštenja su mala. Razumeš? Znači, tebi da ti da... A dobro, ti... ako se uđe u skupštinu, onda može tu nešto da se... Kako se uđe u... Znači, nije, rekao, vidi, to sa što ti mene pitaš da se ja... On misli sad, ja kad bi ja bio predsednik, pošto mene dosta ljudi prati, da bi ja nešto mogo da promenim. Ja kažem, vidi, ja kao predsednik ne mogu ništa promeniti, kad bi bio izabran. Plus, ne mogu ja da dobijem izbore za predsedničke izbore, ja ne mogu da dobijem, jedno kad bi se dosta onako nadprirodno čudo. Jer ljudi koji su u sistemu, oni će da glasaju za onoga koji ih finansira, koji ih izdržava. To tako funkcioniše u demokratiji. Mogu li mene da vole. Volim ja tebe, Miroljube, ali ovaj me zaposlio i on me hrani. Moram za njega da glasam. Ja to sve razumem. Ja njemu kažem, vidi, jedino da napravimo stranku. Ali treba se skupe potpisi, treba ovo. Mislim, bez 20.000 evra ne može se radi. Neki minimum. I više možda, da. Ali evo, samo da pokriješ troškove, razumeš, notara, to je oko 5-6.000 evra. A de ovo još nešto malo da platiš te ljude, da im platiš benzin, da ovo, da ono, ili ne razumeš? Znači, ti nemaš svest o slobodi u Srbiji. Imaš veću nego, mi možemo se tešimo, mi smo bolji nego u Austriji, u Francuskoj, u Belgiji, pa ja poredim sa pilićarima, s kokošarima. I to je ono što je pričao Vukojica ovde u tvojoj emisiji. Kad je on tražio od svog oca da mu tamo nešto ispuni neku želju, a on kaže ne može, ne može, tri put mu rekao ne može. A onda je on rekao ocu, pa kako može onaj tamo? A ja ne mogu. A otac mu kaže, ja tebe nisam rodio i stvorio. Da se ti upoređuješ sa gorima od sebe. Nego
nego sa boljima od sebe. Znači, ne treba mi da se upoređujemo sa Francuskom, Nemačkom, Belgijom i ovim Mickey Mouse država. Mi treba se upoređujemo sa boljima od sebe. Mi treba se upoređujemo sa Izraelom, koji je bolji od nas. A zašto su bolji od nas? Zato što čitaju Bibliju više nego mi. Nisu oni savršeni, ne žive oni po Bibliji 100%. Ali to što je pokrenulo religiozne Jevreje u Izraelu da formiraju stranku, da bi ušli u okviru demokratije, da nešto urade za sebi, uradili su jako puno, to je zato što čitaju Bibliju i zahvaljujući tome što čitaju Bibliju imaju svest o tome kako da se bore. A s tim što oni najviše čitaju, ne čitaju ni celu Bibliju, nego Toru najviše. Tako. Pa oni čitaju prvi deo Biblije to. Za koji hrišćani kažu da je ukinut, da ne važi više. Pa mi to ne čitamo ovde, mi čitamo samo Novi Zavet. To se ne čita nigde, pa ne čita se ni drugi deo Biblije. A pogotovo prvi deo se ne čita. To je ukinuto, to je stari zavet. To su izmislili hrišćani termin, mislim polupani hrišćani. Stari, nije to nikakav stari, kakav, ne postoji stari zavet. Prvi deo Biblije se zove Tanah. Tora, učenje, Neviim, Ketuvim, Tanah. To je prvi deo Biblije. Tanah, nije to nikakav stari zavet. E zato što oni čitaju Bibliju imaju svest o borbi za slobodu. U duhovnoj seri. Oni se ne bave, ti religiozni Jevreji u Izraelu se ne bave ni realitima, ni gej paradama, ni gej klubovima. Radite šta hoćete, brat. Ne zanima me. Omogućite nama da mi možemo da živimo dostojanstveno. Kraj priče. Šta ćete da radite u vašim klubovima? Ćete praviti gej paradu? Ne znam. Ako oni kad pravi gej paradu, tog dana će biti gej parada, svi budite u kućima ili u sinagogama i molite se Bogu. Nemojte izlaziti na ulicu dok ovi ne prođu. Završena priča, neće dižu ustanke. Mi smo dobili naše škole, mi smo dobili osnovne stvari vezano za moral, da na ulicama nema golotinje, mi smo dobili da nema kockarnica javno, javnih kuća javno, neće sad zulufari da idu da prave svoju religioznu policiju, pa razumeš, pa da gledaju da ulaze u podrume, da li tamo oni prave, razumeš, neke orgije, ovo ono, ne interesuje ga. Da nije u javnom domenu, kraj priče. Imaju svoje radiostanice koje možeš da slušaš. Evo ja slušam, ja kad se vozim kolima, upalim Radio Mizrahit. Ima tu muzike, razumeš, razne, ali, na primjer, kad je šabat, onda ide samo religiozna muzika. Imaju svoje radiostanice gde su sve duhovne pesme. Kod nas je jedan momak napravio radiostanicu, zove se Radio Samo Najbolje. Prvi teokratski radio. Ima to internet radio. Ide, možeš da slušaš kad voziš kamion, voziš kola, možeš da slušaš Radio Samo Najbolje. Imaju etno pesme i gusle i ovo i ovo i ovo i ovo. Ali kod nas ne postoji svest da mi na tom nivou se borimo. Da mi pokušamo da uđemo u skupštinu. Ali evo, koji religiozan čovjek je ušao u tu arenu? Muftija Zukorlić. Samo on. On je jedini. Pre njega je to hteo čuveni doktor Žarko Gavrilović. I on je osnovao secesarski pokret. Srpski secesarski pokret. E, posle kad su zaoštrili da treba notari, bla, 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 i tu njegovu registraciju su anulirali, on je posle pokrenuo udruženje građana i mene je zvao da budem jedan od osnivača i posle me je postavio za svog zamenika. On je posle preminuo i to društvo više nije aktivno, ali i dalje, ja nisam teo da ga ugasim, to društvo i dalje postoji, to udruženje, ja ga zvanično vodim. Iz poštovanja prema doktoru Žarku Gavriloviću, s kojim sam bio veliki prijatelj, on je hteo politički da se angažuje. Ovi drugi niko. A šta bi vama bilo trenutno potrebno da bi se politički angažovali pored, da kažemo, tih financija? Potrebni su očigledno i neki ljudi tu, tako da se odradi kampanja. Ja imam jednog prijatelja koji je notar. Ja sam s njim razgovarao, rekao, možeš ti kao notar da mi napravimo turneju po gradovima Srbije, najavimo napred, i onda ljudi dođu, zakupimo neku salu, ovo ono, ljudi se skupe da čuju malo priču, druženje, ovo ono, i da se ispotpisuju. Kaže, ne može. Ja mogu samo u okviru mog atara, u okviru mog rejona gde sam ja notar, ja mogu tu da skupljam potpise, kaže, izvan toga, i onda ti moraš da kontaktiraš notare, oni su to zakomplikovali do kraja granice. Ti moraš da kontaktiraš notare po gradovima, kad su oni slobodni, jer to kad krenje predizborna kampanja, onda svi jure notare, razumeš? Kad je on slobodan, onda ti moraš se prilagođaš njegovom vremenu, pa da ugovaraš da se ljudi skupe, pa da dođu, pa da se potpisuju. To je cirkus. To je cirkus. Pitanje je, kad bi imali finansije, da li bi to mogli da organizujemo? Mogli bi da krenemo u takvu neku priču, pa da se pozovu ljudi,
A to je taj koji bi donirao da mu se kaže, vidi prijatelj, ti si uložio 20.000, razumeš, ali, ili koliko si uložio, ali može od toga da ne bude ništa. Već si spreman da rizikuješ. Da. Ja da imam viška para, ja bih uložio, eto, što kaže ona izreka, rekoh i spasih dušu svoju. Evo, uradio sam sve što je do mene. Ja sam ranije bio pokrenuo roditeljski pokret, sam teo da napravim. I onda su ljudi mogli da mi napišu, da odu u opštinu, da overe i da mi pošalju potvrdu, razumeš? Potpisa. Dobio sam možda 15 potpisa. Dobro, tad toliko ljudi nisu znali za mene kao danas. Ali šta hoću da kažem, to je napravljeno tako zakomplikovano do krajnjih granica, da to nije lako, ti sad treba da skupiš 10.000 potpisa. Ali samo da uspitamo, desi se 10.000 potpisa, pa znači to se... Dobro. I šta je onda korak, na primjer, ako se to... Pa ne, onda možeš da praviš kampanju, internet kampanju, nemaš ti budžet za televizijske emisije, za billboarde, nego radiš sad kampanju... Sad 10.000 potpisa se, kažem, ulazi u trku. Ulazi se u trku, tako. I sad je to trka neizvesna, jer ti sad, pazi, ti treba da skupiš, znaš koliko tu ima biračkih mesta. Ti trebaš da napraviš infrastrukturu ljudi koji će budu na biračkim mestima da to kontrolišu, da broje glasove, da te ne ukradu. Razumeš, u demokratiji se krade, razumeš? E sada, pošto će tu da budu opcije ove opozicije, ove dosmalinske, i ove koja je na vlasti, teško da se oni između sebe dogovore da pokradu nekoga, razumeš? Tako da, samim tim što će da budu dve strane, to će da bude, ajde da kažemo, koliko toliko, neće biti možda neka velika krađa, razumeš, izbora, var bi tako trebalo, iako, znaš kako ti u demokratiji... Nikad se ne zna. Nikad se ne zna, razumeš, ja ništa ne verujem. Mene bi iznenadilo u nekoj krajnjoj instanci da oni možda na nekom višem nivou i sarađuju. Ali, znate šta je, oko koliko, govorili smo nešto ranije pre emisije, oko 50-55% ljudi izlazi, ali tako, kao biračko telo. Imamo skoro 40-45% ljudi koji neće da glasaju. I to je jedan, da kažemo, potencijalan izvor svih tih glasova koji bi možda, ako bi se vi eto angažovali, možda bi se pokrenuli nešto dodatno. Ali dobro, mislim, sad pričamo ovako sve hipotetički, ne znamo šta će da se desi. Ali u svakog slučaju, to je ipak izvodljivo, jer postoji jedan primjer takav u svetu, kao što u Izraelu. Znaš šta, ja pričam teoretski šta mi možemo da uradimo. Ono što mi možemo kao pojedinci da uradimo, to je kao naši preci, da se sklanjamo od ludila. Da se sklanjamo iz Sodoma i Gomora. Znači, oro gnezdo, vrh planine vije, jer slobode u ravnici nije. Ti nemaš slobode u gradu. Ponižavaju te, ucenjuju te. Evo, mene svako malo zovu ljudi, kaže, Miroljube, odradio sam posao, radio sam stolariju tu za neku firmu, neće da mi plati, šta da radim? Preko prijatelju, što nisi uzao pare unapred? Što nisi uzao pare unapred? Znaš ti koliko hiljada ljudi nije primilo platu koji su bili prevareni od strane poslodavaca? Znaš koliko hiljada ljudi, nisu to desetine ljudi, nego hiljada ljudi. Razumeš? Koje nema ko da zaštiti. To je, ti kad čitaš u Bibliji zašto je Bog dozvolio da se spali Jerusalim. Nisu uplaćali dnevnicu svojim radnicima. To je jedan od razloga, od glavnih razloga. Na kraju dana. To se svakog dana plaćalo, tako? Po Bibliji je zapovest da, kaže, nemoj da prenoći dnevnica tvog radnika u tvom džepu. No. Ti bi trebao svaki dan da isplaćaš radnika. Ovde rade po meseci, mesecima rade, nisu primili platu. Razumeš? To je jezivo šta se radi. To je, ja kažem, brate, pa nemoj da radi, kaže, neće niko da da avans. Pa nemoj da radiš onda. Jer nemaš zaštitu. Kome da se žališ? Nemaš garanciju, ništa. Pa kome da se žališ? Da. Kad je sve to korumpirano, sve to povezano, razumeš, raznim rade. Znači, prvi nivo da se skloniš, drugi nivo ako hoćeš uđeš u arenu ko Muftija Zukorlić. A da bi uđeš u arenu ko Muftija Zukorlić, trebaju ti sredstva, trebaju ljudi da se pokrenu, treba i ovo, treba i ono. Može da se proba. Da imaš ali svega. I dobro, ni Muftija nije imao neke, da kažemo, financije. On je dobio donacije. Imao je Muftija financije. Iz dijaspore. Muftija pre nego što je ušao u politiku, on je pokrenuo svoj univerzitet u Novom Pazaru, koji je donosio... Ali pre toga, pre nego što... Pre nego što je ušao u politiku. 94. 95. kad je on postao... Ne, on je ušao u politiku skoro. Dobro, da. A pre toga, pre nego što je ušao u politiku, on je imao svoj univerzitet koji mu donosio ne mala sredstva. Mislim, ja sad neću da... Ja, moj prijatelj je radio kod njega na univerzitetu,
bio na jednom odgovornom mestu i to su lepe pare bile. Pa dobro, za... U to vreme, sad ne znamo kako je sad finansijska situacija posle toga, ali ovaj moj prijatelj dok je radio tamo, on mi je pričao, Miroljube, ti gledaj koliko je studenta upisano, vidi ovo, on je znao u tom sektoru gde on radio, pošto on ima više departmenta, imao je u Novom Pazaru, Pančevo, ne znam, Inđija, ne znam gde je tamo imao, na nekoliko mesta. Yes, yeah. I on je radio u jednom od tih departmenta. Imao je u Beogradu, ja mislim isto. I onda mi on kaže, Miroljube, znaš ti koliko je studenta upisano? Razumeš? Tako da je on imao izrbu. Onda on, tu gde ima te lokale u Novom Pazaru, gde je bio univerzitet, on je tu iznajmljivo lokale. Onda su ga ovi, tamo ovi liberali su ga prozivali što on radi biznis. Te fakultet ima svoje prostorije iznajmlje, otvorio tamo ovaj Zlataru, ovaj, ne znam, ono, razumeš? Tako da je on bio biznismen. Nije on bio neki, moli se Bog i njanju, šunju, njunju. Ne, bato. On je radio posao, on je bio čovjek od akcije. On je jedini religiozan čovjek koji, evo sad kad njega nema, odmah vidiš da to nije to. Eno tamo oni njegovi predstavnici iz Crne Gore nešto bleje, pričaju, opet se vraća na ono staro, ono šuplje, kilavo. Nema, razumeš, to je... Tako nema da, jake ličnosti. Nema, znaš, tako da u domenu, to je drugi nivo, to je jedan, da kažemo, nivo kako ti imaš jedan nivo svesti kod ljudi pa da ih pokreneš. Ali ako treba ja i ti sad da o tome pričamo, kad to ljude ne pokreće, kad to ljude, razumeš, koliko to može da bude ostvarljivo i realizovano, činjenica da može da se uradi, evo imaš primjer onog Preletačevića koji je napravio dobar rezultat. Bez ikakve kampanje, iako je njega podržavao B92 i stalno ga je forsirao, zato što je on snima neke klipove afirmativno spominjao homoseksualce, a B92 ovako pozitivno ovaj, govori o LGBT populaciji i on je tu pravio neke videoklipove gde on glumi, on i njegov prijatelj su kao ovaj, gej par koji je usvojio dete, razumiješ, on se kao tu nešto zezaju ovo, ono, i ovaj B92 je odmah to prepoznao i počeo da ga forsira i onda je on bio, nije se skidao sa B92. Razumiješ? Da, imao je podršku. I tako da je tu i on imao medijsku podršku, da su mnogi za njega čuli. Tako da, to su domeni na koje mi možemo nešto da uradimo. Ma da, naravno, nego ja vas pitam baš zato što kao da se u vazduhu osjeća ta potreba za tom nekom trećim stranom. Ljudi su stvarno u dva tabora i kao da sad fali baš taj treći igrač da se nešto desi, jer sve ostalo kao da se nastavlja onda. Jedni su uz vlast, drugi protiv vlasti i nastavlja se kolo. Ali znaš kako ti je to? Da, demokratija i kad ti pogledaš tu skupštinu i u Crnoj Gori i u Srbiji, to ti je, to nedvosmisleno podsjeća, mislim, ti ne gledaš reality, pretpostavljam, ali sigurno ti je nekad ti je palo na oko kako to izgleda, negde dođeš u negde kod nekoga pa vidiš na 3 sekunde, na 5 sekundi. Imaš neki sto za kojim oni sede i pričaju. I svađaju se. Da, to sam vidio, da. E, tako da, demokratska skupština. Isto. To ti je kao realita. Znači, oni su u podrumu zaključani u realitiju, znači, kao zatvorenici. Oni se ništa ne pitaju, ali oni se u sve razumeju. Oni o svemu odlučuju. E, to ti isto kao skupština. Oni u skupštini nešto pričaju, kao oni se nešto pitaju, a u stvari za sve što rade moraju da dobiju dozvolu od međunarodnih terorista koji sve kontrolišu. Ali evo sad odmah da vas pitam, vi ste bili u realitiju i zamislite sad da uđete u skupštinu, vi biste opet bili u sličnoj situaciji, kako biste vi mogli tu s njima na nešto... Ja sam bio gost, nisam bio u realitiju, ja sam bio gost realitija da, na par sati, pa sam mogao da vidim i uživo kako to izgleda, znači to izgleda gore nego što vidiš na televiziji. Znači to. Ti kad se spuštaš dole u reality, to je u podrumu, tu gde sam ja bio. Ne znam kako je ova zadruga Pinkova, ali ovo gde sam bio ove parove, to se spuštaš, ja ne znam koliko nivoa, 3-4 nivoa pod zemlju. I tu imaju neki kavezi, gde oni drže ljude koji su prekršili neke norme ponašanja, koji su se, ne znam, potukli i svađali. Znači kavez, brate, ali nije kavez sa rešetkama, nego zatvorena vrata. Ali je vrata zablindirana. Ja dok sam tu išao, ja sam čuo kako tamo neka žena lupa na vrata, psuje majku, lupa na vrata! To su učesnici realitija. To su učesnici realitija. Koji su diskvalifikovani. Koji su nešto diskvalifikovani, tu će onda bude u kazni 3 dana, 5 dana, 7 dana.
Znači on lupa na vrata, psuje majku, brate, znači šta je ono, spuštaš se među ludake. I onda kad dole uđeš, zaključaju vrata, zaključaju vrata. To ne možeš da napustiš. Znači to je luda kuća. E sad, šta je ovde? Nije poenta kad ti uđeš u skupštinu. Da ti tamo smrdiš i da slušaš ono blejanje i one svađe i one cirkuske. U skupštini se samo izglasavaju odluke koje su prethodno dogovorene. Razumeš? Ja ne moram ovo što da sedim tamo u skupštini da smrdim, razumeš, i da slušam ono blejanje. Mi se pre skupštinskog glasanja dogovorimo oko zakona. Sa određenim, da kažem, političkim partnerima. Znači, ko je naša koalicija? Ovi. Dogovorimo se oko zakona, to i to. Onda ide rasprava, treba da se raspravlja u skupštini. To je demokratska procedura. I onda ovi se svađaju, to prođe. Traje jedan dan, dva dana. Čisto da kao nešto rade. Ti ne moraš tu da prisustuješ, brate. Ti ne moraš da prisustuješ uopšte. Ako nas, ne znam, 10 ili 15 imamo mandate da smrdimo u skupštini, dogovorimo se svako da dobije po 4 sata da smrdi. I sad ti smrdiš 4 sata, naš 14, odemo po Beogradu tu po nekim gajbama, po hotelima, razumeš, država plaća, sednemo u hotel ili iznemo neki stan i sednemo i radimo neke pametne poslove. Onda Pera je od 12 do 4, Mika od 4 do 8, Žika od 8 do 12. Razumeš, ja se menjamo. Da, da. Ovi koji su najmlađi, oni će noćnu smenu od 12 do 4 da smrde. Razumeš? I onda kad dođe glasanje, sad će glasanje, i onda se mi svi pokupimo i u skupštinu uđemo. Da izglasamo zakon koji smo prethodno dogovorili. Ne moramo svih 15 da smrdimo unutra. Razumeš? To se tako radi. Ja tamo da ja sad raspravljam ja sa dosmalijama, razumeš, i s polupancima. Razumeš? Oni hoće da se prave pametni. Ne ja šta da pričam u skupštini. Ovo skupštini neću ošta da pričam. Ja pričam pre skupštine, dogovorim se, razumeš, oko zakona, to i to. Ovi nek bleje tamo, nek rada. Sad ću ja nekome da objasnijam zakon. Mogu ja da se javim prvi, ako kao podnosilac zakona, da se ja javim da kažem bla, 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 evo, taj zakon, to i to. I tutanj. A ovi nek repliciraju. Ja nemam posle repliku na njihovo blejanje. Ali evo da vas pitam, prema što krenemo posle na pitanja gledalica. Naprimjer, koje tri zakona realno bi mogla da se dogovore, da se donesu kod nas, na koji bi, eto, donekle moglo da se društvo poboljša, na primjer, da li neki zakon o informisanju, obrazovanju, nečemu. Šta mislite da bi taj treća linija mogla da malo odradi, ali da bude realno, u smislu da nije sad nešto, mi ćemo da menjamo, ne znam, ekonomiju, uvoz, izvoz i tako te stvari koje stvarno na visokom nivou sigurno ne mogu da se menjaju. Vidi, postoje, ti kad vlast ne može da se formira bez tebe, ti možeš da postojiš 30 zakona. I ovaj mora da prihvati. I ti kažeš ovako. Vidi. Mi ti nudimo ove zakone. Hoćeš, nećeš. Ako nećeš, ja ću pregovaram sa ovima. Razumeš? A to ti isto kod Dritana Bazović. Ja ne bih volao da pregovaram sa dosmalijama. Ali kad bi ja ušao, kad se ne bi mogla formirati vlast bez mene, bez teokratskog pokreta, ja bih prvo pregovarao sa Vučićem. Mislim, pričam hipotetički. Ali ako ne bih mogao s njim da se dogovorim, ja bih pregovarao sa Dosmalijama. Vuki, brate, ja tebe volim. Hvala tebi za sve što si uradio za Srbiju. Ali ovo je moj interes. Ali ti ne možeš ovo da ispustiš, brate, ko da ja tražim ne znam šta. Mene interesuje budućnost Srbije. Hvala tebi na sve. Ja ću pregovaram sa Dosmalijama da imamo da li će Dosmalije, razumeš? I onda ću da sednem sa onim Dosmalijama i, razumeš, zapušim uša da ne slušam njihov, da ne osjećam njihov smrad i da pregovaram i da se žrtvujem zbog Srbije. Ja nemam problem da preko puta mene sedi Čeda Jovanović i Nenad Čanak. Ja nemam problem. Ako će to da bude u interesu Srbije. Mislim, ne do Bog da moram s njima da pregovaram. Ali ako moram, da se uvede sistem obrazovanja kao u Izraelu, da roditelj može da bira između dve opcije, da postoji školski sistem u okviru koga ću ja da se nešto pitam. Ja, Mirolju Petrović ili čovjek koga ja postavim. Da bude disciplina, da budu odvojeno dečaci od devojčica, da postoji kodeks pristojnog oblačenja, ne može da dolazi u minićima, ne može da dolazi u pocepanim pantalonama. Ende. Ali to nije ništa nerealno, postoje privatne škole koje to... Postoje, ja ti pričam o državnim školama u Izraelu. Da, da, da. To je broj jedan, broj dva. Da se uredi domen malih privatnika.
Da se uredi domen malih prijatelja. Ne, on ima fotokopirnicu, ko ova u Leskovcu ima fotokopirnicu, fotokopira mučenica knjige, razumeš, tamo fotokopira po nekim niskim cenama, razumeš, kupuje neke kineske tonere, razumeš, da dobije nisku cenu. I dođe, brate, inspektor, jao, kopiraš knjigu koja ima autorsko pravo. Neka knjiga od pre 70 godina. Jao, 50, 100 hiljada, 50 hiljada kazna. A što je za njega 50 hiljada kazna, bato? Da. 400 i nešto evra, 420 evra. Kodaj vadiš zdrav zub, brat. Ti si žiljevaš nad malim, razumeš, a ove velike, razumeš, pronađu 400 kilograma kokaina u njegovom trgovinskom lancu, nikome ništa. Nikome ništa, razumeš? Ovaj uličar lomi prozore, izloge po Beogradu, tuče ljude u podzemnim prolazima, niko ne sme da ga procesuira. Ovaj napada ljude u restoranu u pola četiri pesnici, razumeš, čoveka koji mu je oponent u poslu konkurencije u poslu koji se bavi, nikom ništa. Znači, glavonje su zaštićene, ti što su se prodali tajnim društvima i tim međunarodnim terorističkim organizacijama, a običan narod da se šutira i da se gazi. Znači, ajde da neko brine običnom narodu. Da možeš da biraš, da ti dete ode, kad si poslao dete u školu, da znaš da mu se tamo ništa loše neće desiti. To je broj jedan. I broj dva, da će tamo nešto da nauči što će mu trebati u životu. A ne da samo nauči da se glupira i da se drogira. To postoji u Izraelu. Mi ne tražimo ništa što ne postoji na svetu. Evo, to postoji u demokratiji. U izraelskoj demokratiji. Izrael je velika demokratija. Znači, eto, to tražimo. Znači, da se uredi taj privatni biznis, da postoji ta vrsta reda. Da se zakonodavstvo malo reguliše, brate. A ne, zove neka dronfulja u miniću na seksualno zlostavljanje. Odmah izleće, brate. Njena drugarica u miniću u pravosuđu izdaje nalog policiji od 2 metra i 120 kila da idu da hapse. Odmah idu da hapse. Pa ti a tebe kad pljuju novinari, uličari tabloidnih medija, to se razlači po 17 godina. Čekaj malo da se tu napravi red. Ne možete naše ljude da hapsite i da maltretirate bez ikakvih dokaza. Da se tu malo napravi red u pravosuđu. Razumeš? Da nam život bude koliko toliko dostojan. Mi danas imamo nedostojan život. Dostojan život imaju ovi uličari, krimosi, oni misle da je to dostojan život. To je uličarski život, to što oni pare prave, prodaju drogu, okreću milione, žene oblače po šopinzima, razumeš, Pariz, London, koji im rode neko dete sa dve glave, kilavo, grbavo, ćopavo, oni misle da vode dostojan život. Da omogućimo ljudima koji hoće da vode dostojan život, zakonski okvir, da ih niko ne gazi. A ne ti otvoriš privatan biznis, odmah te ovaj kolje sa 17 papira, 40 dozvola, ovo ono, porezi, kidanje. Čekaj malo, da omogućiš ljudima koji hoće da budu... Dišu. Neće si da rade u sistemu, neće si da se učlane u stranku. Neće da se učlane u stranku. Razumeš? Ima ljudi koji neće se učlane u stranku. Da bi imao privilegije zbog toga. E, za take ljude da se ti boriš, ako ima takih ljudi za koje ti... Ako takih ljudi postoje, onda da se boriš. Tako da to su neki zakoni, ti neki... Razumeš? Osnovni. Sad zavisi koliko si ti uticajan, koliko vlada ne može da se formira vlast bez tebe. Ako vlast ne može se formira bez tebe, ba to. Razne su opcije onda. Da. Su razne opcije. Ukidaju se sve kockarnice. Znači, neću da vidim sportsku kladionicu u Srbiji. Znači, ko bude otvorio sportsku kladionicu? Znači, ovo je zakon odmah. Znači, odmah izleće ko ovo što ga prijavljivalo ova u miniću, tako da izlazi policija, razumeš? Da ga zatvore, da. Na više nivou mi možemo tražimo religijsku policiju. Kao u Iranu. Pošto stoji, vi u okviru države, vi ste nesposobni da se brinete o moralnim pitanjima. Vi ste nesposobni. Napričamo mi paralelnu policiju, ko što postoji komunalna policija, bit će tradicionalna policija, moralna. Nazovi kako hoćeš. Da ćemo mi da stavimo naše ljude koji imaju osjećaj za moral. Za takvu vrstu, razumeš? Nema kockarnice. Da kažemo, nema striptiz barovi. Vi pravite žurke po vašim jazbinama pacovskim, razumeš, pa tamo dovodite ove mučenice što nemaju majke da vam džuskaju po šipci i ovo. Nikakav problem nije. Nema nikakav problem. Ali javno. Neću da vidim, brate, donji veš na bilbordu. Neću da vidim donji veš na bilbordu. Odmah rušimo vladu. Odmah. To zavisi koliko vlast ne može bez tebe se formira.
Pa izgubit ćemo tu pare, ovo, ono. Izgubit ćete pare. Brate, malo više radite promociju droge, ne znam ovo, ne znam ono. Muvajte preko carine, šta ćete vi da radite, vaše demokratske metode, ja nemam pojma čime se svime služite. Razumeš? Hoću da ovaj narod, razumeš, funkcioniš. Znači, ne tražimo mi da se ukida prostitucija. Da se ukida kocka, ali da nema javno. Jer tu prolaze naša deca. Vi pravite to po vašim mišim rupama. Ne mogu ja da ukinem u demokratiji dilanje droge. Ali, brate, nek to bude po mišim rupama. Ne može da bude u školskom dvorištu. Evo vam evropske škole, pa tamo njima prodajte. Ali da mi imamo naše škole. Gde neće da bude droga, bato. A vi prodajte vašoj deci drogu. Ne zanima me. Jeste demokrati? Evo demokratija. Izvolite, prodajte vašoj deci drogu. Vodite ih na ekskurzije da se kurvaju, da se mrkaju. Da ovo. Radite šta hoćete sa svojom decom. Ali dozvolite da mi možemo da mi radimo s našom decom, a ne da nam vi otimate decu. Zato što nećemo da deca uče evoluciju. Evo ti najbolji primer, ova religijska jevrejska organizacija Lev Tahor, koji sad počeli da razlače po medijima. Da, njih su krenuli. Jedna grupa religioznih ljudi, jesu oni fanatični malo. Proganjaju ih u Kanadi što neće da šalju decu u one kanadske majmunske državne škole. Neće da šalje dete, kaže, neću da mi dete uči da je nastalo od majmuna. Kraj priče. I onda ih maltretiraju. Oni, brati, iz Kanade došli u Bosnu. Ovo iskočili u Bosni da im se krvi napiju. Samo što su prošli kroz Crnu Goru. Ja, moj prijatelj iz Crne Gore, objavljuje tekst na portalu. Teroristička organizacija. Šta pričaš mi? Koja, bre, teroristička organizacija? Pa pogledaj čime se bave. Mi sam vidio, Miroljube, ja mislio to teroristi. Otišu u Albaniju. Ali sklanjaju se, beže. A neće da prihvate destruktivan sistem vrednosti. Razumeš? Da, idu kao naši Srbi u Crnu Goru brda. Kao što su išli u ta brda da se sklanjaju, da sačuvaju dostojanstvo. Kao što znate, sada imamo pitanja gledalaca. Eto, svako ko podrži dijalog podcast na našem Patreonu može direktno da učestvuje u kreiranju našeg podcasta, da postavlja pitanja našim gledalcima, normalno da preporučuje još razne stvari tu. Tako da krenut ćemo sad kratko sa pitanjama gledalaca. Imamo ovde pitanje. Da li možete, barem ukratko, da objasnite kako je Sveti Sava indirektno uticao na formiranje Rusije? Sveti Sava nije uticao samo na formiranje Rusije. On je uticao na formiranje srpske države koja je bila u to vreme možda najjača u Evropi. Zahvaljujući tome što je napisao zakon, na grčkom se kaže nomokanon, na našem zakonopravilo. To je zakon koji uređuje pravila ponašanja i u duhovnoj sferi, znači religijskoj, i svetovnoj. Znači dva u jedan, ne možeš da odvajaš ko danas. Država Srbija je sekularna država, u prvoj rečenici. Ne. Kako može da bude sekularna država? Gde je tu duhovnost? Gde je tu moral? Samo pare, da pričamo o parama. I on je uspostavio... On je napravio to zakonopravilo. To je jedan kodeks fenomenalan. Ja sam dobio informaciju, ja sam tu knjigu uspeo da nabavim, to je jedan mali izdavač objavio iz jednog mesta Sevojno tu u Srbiji. Luksuzno izdanje, košta oko 60 evra knjiga, ali sam dobio informaciju da će neki momci iz Bosne da objave tu knjigu, da su je nabavili, da će da prepoznaju tekst na kompjuteru i da će da urade tu knjigu i bit će dostupna na internetu besplatno, sad nema. Nemamo zakon o pravilo na srpskom jeziku, nemamo da bude dostupno na internetu, brate. Nema da se kupi. To je otprilike najvažniji srednjovekovni dokument. Ma to je najvažniji, posle Biblije najvažniji dokument. Odatle je pravljen zakon cara Dušana. Da, Dušanov zakonik je odatle, to je Dušanov zakonik je kopija zakon o pravila Svetog Save. Da, car Dušan je govorio prema baš zakon o pravilu o taca. Tako je govorio. E sada, na osnovu tog zakona koji je Sveti Sava uspostavio, napravljena je srpska država za vreme Nemanjića koja je bila najjača. Zašto je ona bila jaka? Zato što je imala dobre zakone. I to je ono što piše u Bibliji. I vidjet će okolni narod i reći će veliki ovo narod kakve dobre zakone i uredbe imaju. Bugari su uzeli taj zakon i pravili državu svoju na osnovu tog zakona. Čovjek koji je uspostavio rusku carevinu, Ivan IV. Vasiljević, koga su na zapadu proglasili groznim, jer im je učinio grozan život zato što se branio. On je kao mali ostao bez majke i bez oca.
Njega je odgajala njegova baba, Ana Jakšić, Srpkinja. I ona ga je učila Svetome Savi. I njegovom zakonu. I kada je Ivan IV. Vasiljević, Ivan Grozni, tako je poznat u istoriji, postao car sa 17 godina, prva stvar koju je uradio, to je da napravi najmonumentalnije književno delo u istoriji. Slikovna istorija sveta od Adama i Eve do njegovog vremena. Slika i dole kratak opis. Slika. To je, ima na internetu, to je skenirano, ima na internetu na ruskom. Ove, cela ta, to je ogromna knjiga, koja je enciklopedija Britanika. Više od 100 strana u toj knjizi je posvećeno Nemanjićima, Svetom Savi i Bici na Kosovu. I tih preko 100 strana, oko 150 strana, gde se govori o Nemanjićima i o Bici na Kosovu, je objavila ovde ova savremena administracija pod nazivom Sveti Sava u letopisu drevnih ruskih careva. Ima da se kupi. Košta negde oko 40 evra. Tu su mi ovi iz Bosne prijatelji rekli da će to da objave, bit će crno-belo sa tekstom. Ima prevode na srpsko. Monumentalno. I Ivan Grozni, koji uspostavio od kneževine, napravio carevinu, on je primenio zakon o pravilo Svetoga Save. A kasnije, kad se bude formirala imperija u vreme Petra Velikog, kako će se formira? Ko je bio najuticajniji na ruskom dvoru u to vreme? Petra Velikog. Bio čovjek po imenu Sava, nije bio Sveti Sava, nego Sava Vladislavić, koji je dobio ime po Svetom Savi, Sava Vladislavić Raguzinski, koji je bio savjetnik Petra Velikog. I to zakonopravilo Svetog Save je u stvari bio temelj ruske države, srpske države, bugarske države. Šta je Bog uradio preko tog čoveka, preko tog Svetog Save? A mi danas nemamo zakonopravilo Svetog Save na srpskom jeziku da je svima dostupno. Pa to bi trebalo na kioscima da bude, razumeš, da se napravi 100 miliona kopija, brate, da svako to uzme. Za džabe da se deli. Da bude u hotelima kad uđeš u hotelsku sobu da te čeka na noćnom ormariću zakonopravilo. Da se uči u školi. Ali ima ljudi koji će to da objave. Ja sam za to saznao. Znaš kako sam ja saznao za zakonopravilo Svetog Sava? Ja sam čuo za to, ali nisam znao, ja sam to skoro saznao. Jer o tom niko ne priča. Ja sam tražio neke informacije, to nema nigde, taj prepis i originalni nije čak ni kod nas. Nema. I sad pazi ovo. Ja sam, čitajući rusku istoriju, saznao za zakonopravilo. Rako, čoveče, bre, kako bre, nema ovo zakonopravilo? Uđem na internet, nema. Nema. I onda čitam da je to skup zakon. Nema nigde, brate. I neki blog, neki tip tu iz Srbije, kao objavila je to nekak izdavačka kuća, ali nema u slobodnoj prodaji, rarara. Neki telefon, ja nazovem, alo, jeste vi objavili? Kaže, jesmo. Ali zove u ponedeljak, tamo na onaj telefon fiksni 031, nešto ovo ono. Neka privatna štamparija, ne znam, štamparija Gaša, štamparija Bata, ne znam kako se zove, Sevojno. To je neko selo, brate, u zapadnoj Srbiji, razumiješ? Oni objavili, neki patriota se naložio i objavio. To nikog ne interesuje, brate, ni jednu izdavačku kuću. On prodaje tamo, on radi neke druge stvari, ovo je uradio sebi za dušu. I uradio ono, tvrd poveće, napucano ovo, ono, 7000 dinara. 60 evra. Zakonopravilo. To je na srpskom, srpsko, prevod. Ovom savremenom. A prevod je, na savremenom srpskom jeziku. To. A prevod su uradili iz eparhije Dabrobosanske. Zašto? Najstarija kopija zakonopravila Svetoga Save ili Nomokanona je iz 1261. godine. To je takozvani Ilovički prepis. Postoji, to je iz 13. veka, postoji prepis iz 14. veka, Sarajevski prepis. I ovi iz Dabrobosanske eparhije su preveli taj Sarajevski prepis. A najstariji prepis, Ilovički, iz 1261. Znaš gde se čuva? U muzeju u Zagrebu. Kao i većina naših bitnih stvari. U muzeju u Zagrebu se čuva najstarija kopija zakonopravila Svetoga Save iz 1261. I onda su Dečje novine Gornji Milovac oštampali su, ne znam, 100 komada fototipsko izdanje tog zakonopravila iz 1261. Za vreme, to je bilo negde 1951. 61. tako nešto. Za vreme Jugoslavije našao se neki entuzijasta i to i slikao i objavili.
ono napucano, uradili su tvrdi povez, razumeš, foto, ono, kolor, sve. I ja saznam da su objavili. I uđem na internet da vidim da li neko to prodaje. Ilovički prepis. Imaš na tržištu, to je bio mali, ne znam koliko, 100 komada su štampali. Imaju dve kopije da se prodaju. Jedna košta nešto oko 5.500 evra. Oh. A ova druga koja je ta je nova, nije korišćena uopšte, a ova druga košta 1.000 evra. Prodaje tu neki iz Beograda, ali korišćeno, ali su je ono kopija Ilovičkog prevoda. Ali, mislim, to, da imaš takav uzorak, to je raritet, da imaš, jer se original čuva u Zagrebu. Ko što se u Beču čuva šlem i sablja Skenderbega. Ne čuvamo svoje stvari, bato. Ne čuvamo svoje stvari. Ali, imamo prevod sarajevskog prepisa zakonopravila na srpski jezik. Baja uradio to full color, 7.000 dinara, 60 evra. Niko i ne zna za to. I ja kad sam to izreklamirao, jave se neki iz Bosne. Miroljube, brate, to ćemo mi da napravimo, mi iz davačku kuću, mi ćemo to da napravimo, da bude ono neki meki povez, mi ćemo to da odradimo, za 10 evra da košta, razumeš, knjiga, zviznemo ga na internet, ima da grmi, brate, ima svi da znaju za zakon o pravila. Tako da očekujem da će ovi momci to da odrade, pa ćemo da imamo ovaj zakon o pravilo konačno. Eto, pazi. Ali da samo pitam, generalno, kad se pogleda istorija, u suštini ti dobri zakoni su se uglavnom samo prepisivali, malo dopunjavali. Mi smo, na primjer, od prilike kada, znate, 19. i 20. vek, kada je to postalo potpuno ukinuto i mi smo krenuli da uvodimo potpuno druge neke nove zakone koje su sada, kažemo, na snazi. Vidi, ubrzani propast čovečanstva se desio nakon Francuske revolucije. Francuska revolucija je bila, koja se desila krajem 18. veka, to je bio sukob, da kažemo, liberalnih struja protiv diktature i terora Rimokatoličke crkve. I oni su u Francuskoj razvalili Rimokatoličku crkvu. Ali ti kad polažeš na tim proslavama i na tim procesijama nakon Francuske revolucije, kad su ti francuski revolucionari, to su bili satanisti. To je bila promocija svih oblika nemorala. Znači, oni su na toj proslavi stavili na kola prostitutku i ona je, i nju su vodili kroz, ona je boginja plodnosti i nju su vodili kroz Pariz. Onda dovedu katoličkog sveštenika, razumeš, tamo zaprete mu ovo ono, nekog potkupljivog. I izađe katolički sveštenik na binu i priča da Bog ne postoji, da ovo. Znači, kidanje, bato. I od tad, od Francuske revolucije, to je kraj 18. veka, kreće prosvetiteljstvo. Sad će da nas prosvetle. Emancipacija, sloboda, ljudska prava. I tad kreće kidanje. Znači, kidanje, bato. I onda dolaze kod nas. Hoćete da budete deo sveta, sad ste nezavisna država Srbija, posle više vekovnog turskog ropstva, jel hoćete? Morate prihvatiti naše zakone. Ne možete vi da primenjujete ovaj kalendar Svetog Save. Koja je danas godina? 6548? Kakih 6000, brate? Pa ceo svet prihvata da je sad 1858, 1874, vi 6000 i tamo neka. Šta lupate, bre? Pa to je od Svetog, kakav bre Sveti Sava, bre? Sikter, bre? Primitivci, bre? Čete, budete deo sveta? Onda blejte, brate. Ciju, važi, bit ćemo deo sveta. Ukinuli srpski kalendar. Ukinuli srpsku istoriju. Kaka bre srpska, šta vi učite, kaka je to bre srpska istorija falsifikovana, bre? Ko je pisao tu istoriju? Popovi, a? Ovo je bre istorija, bre. Koja se pravi u Beču i Berlinu, to su centri nauke, bre. Majmuni jedni, balkanski, bre. Šta vi znate, vi da ste glupavi, tupavi, ne znate ništa. I on te ucenju isto koji danas ponižavate, šutirate. I samo ti uvodiš majmunske zakone. Mic po mic. Mic po mic. I danas imaš zakone da oni koji su najgori, a to su najgore žene, kako kažu u Bibliji, nema ništa gore, ima nešto što je gore od smrti, to su zle žene. Sad ti žene kroje kapu. I to je ono što piše u Bibliji. Deca sprovode silu nad narodom mojim,
a žene su im gospodari. Znači, deca ti psuju majku, deca raspuštena, banditi, maltretiraju roditelje, deca sprovode silu nad narodom moje, aj probaj da ga mrko pogledaš. Samo te prijavi policiji. Sveći kad sam bio u Americi, to još kod nas nije došlo. Kaže, znaš ti Miroljube, kaže, pričam jedna, bio kod nekih Makedonaca na ručku. Znaš ti, kaže Miroljube, kad su naša deca, kad su naše ćerke otišle, kaže, u prvi razred škole. Šta su im na prvom času rekli? Vas ne sme niko kod kuće da maltretira. Ako vas nekom bude maltretirao, evo imate broj telefona socijalnog radnika i policije da pozovete. 15 telefona. Socijalni radnik, razni starešina, direktor, psiholog, sociolog, policija. Ne sme niko... I kaže, znaš šta mi je rekla ćerka kad se vratila prvi dan iz debilane? Mama, ti mene više ne smeš da vičeš na mene i da me tučeš. Evo, dobila sam brojeve telefona. Razumeš? Nema si igraš vatrom, mama. Ti jasno? Tad sam ja gazda u kući. Tad sam ja... Znači, deca sprovode silu na darom moje. A žene su im gospodari. Novinarke tabloidnih medija i ove sudije u minićima sa noktima nalendulirane. One pravnice završile pravni fakultet, one sudije. Razumeš? Kaže u Bibliji, došlo je vreme kada su psi pušteni, a kamenje svezano. Psi laju na tebe, to su ti ovi tabloidni novinari, ovi uličari, najgora bagra. Bio sam skoro u jednoj emisiji s jednim novinarom iz jednog tabloidnog medija. I sedim ovako za stola. I mi pričamo tu ovako. Ja nisam znao ko je on dok ovaj voditelj nije prestao. A tamo preko puta sedi moja žena. I on sedi pored mene i namiguje mojoj ženi. Čim moja žena pogleda prema nama, on namiguje. Znači kakav uličar, brate. Nema srama, brate. Znači, najgora bagra, bato. Oni su novinari, sedma sila. Mi radimo šta hoćemo, a? Jel' možeš nešto, a? A? Brate, policija izvršava šta mi kažemo. Sudije izvršavaju šta mi kažemo. Tužilac iz Leskovca, isto jedna žena sa minićima i noktima. Ona se hvali po Leskovcu kako je dobila mail od nekog novinara, verovatno novinarke, da meni pretresa kuću, da izde nalog, da meni pretresa kuću, da me maltretira. Sudija iz Leskovca, žena. Ja sam dobra s novinarima. Ja sam dobra s novinarima. Razumeš, ti kad si dobar s novinarima, to je ko da kažeš ja sam dobar s Al Caponeom. Ja sam dobar sa, razumeš, Escobarom. A? Hoćeš ti zaigram mečka na vratima sad? Sada pozovem, a? Novinari su gazde, bato. To je satanska policija. Ti lažni novinari, nisu to pravi novinari. To je satanska policija, bato. I on te pljuje, on te gazi. I ti mu ne možeš ništa. Razumeš? Jer smo dopustili da nam se društvo i država svodi na da budemo demokratska država, da budemo slina država. Demokratska država znači slina država. Znači slina država. Da je najgore ološ, da je najgore dronfulje, da psi su pušteni, razumeš, a kamen je svezano. Jer ti kad uzmeš kamen da gađaš kera, kera odmah beži, razumeš? On kera odmah zna to, razumeš? Ti sad ne smeš da uzmeš kera da gađaš kamenom. Kerovi pušteni kamen, najgori uličari, razumeš, oni odlučuju tvoje sudbine, bato. Ko u vreme inkvizicije? Kad ste to spomenuli, moram samo da napomenem, pratio sam suđenje kada je bilo Novaku Đokoviću, ja sam to prvi put tad vidio na sudu, gdje su oni njega optužili da je on, eto, kao uzbunjivač, antivakser i tako dalje. I kada je njegov odbrambeni tim iznio dokaze da on nije nikog uzbunjivao i pravio problem, i to su bili dokazi, ono, ABVGDđ, ne znam, do slova J, otprilike, tužilac je izneo tekst CNN-a, koji je netačan bio, i još jednog medija, da li Guardiana, ne mogu da se setim, i rekao je, pa dobro, nije možda Đoković to, ali on je percipiran u javnosti tako i zbog toga je, da kažemo, neki njegov greh, i to je sudija prihvatio i zato su ga posle izbacili. To me podsjeća na ono što je Hollywood govorio, nije bitna istina nego percepcija. U suštini, oni sad mogu da vas postave kako god hoćete,
i to se kao na sudu nije bitna istina više. Znači, kako se na sudu percipira i stvari, tako čovjek će da prođe. To su izgovori. To su izgovori. Znači, u ovom svetu siledžije mogu da rade šta hoće. Njihovi misli. I u ovom svetu od uvek je bio zakon sile. Od uvek. I da bi se ti zaštitio od siledžija, možeš se povežiti sa Bogom. Da te Bog štiti od siledžija. Znači, formira se teokratska država, da se poštuju Boži zakoni i Bog štiti od spoljnog agresora. Izrael niko nije smeo da napadne u vreme Isusa Navina i dok je bio red u državi. Čim oni odbace Boga, Bog dopusti okupaciju. I ti kad čitaš šta su govorili u vreme Kosovske bitke i posle toga, svi znameniti Srbi, oni su rekli, nas su Turci okupirali zbog naših grehova. Svi su oni dobro znali zašto je Srbija okupirana bila. Zbog naših grehova. Pa Srbi su pobedili u Kosovskoj bitci i nisu znali to da naplate. Jer nisu mogli da se slože. Pa zamisli da su bili složni, da su se svi Srbi ujedinili. Pa brate, Srbija bi bila veća nego Turska. I Srbija je bila veća nego Turska dok je vodio car Dušan, dok su svi bili složni čvrstom pesnicom. Nema više čvrste ruke, svi postali Evropljani, kilavi, beskičmenjaci, švaleri, kurvari, razumeš, starlete. I dođu Turci i kidaju, bata. Ali da vas pitam, evo imamo pitanje, gde, da kažemo, zdravo razmišljanje prelazi u fanatizam? Jer ovo možda što vi govorite, nekom je možda fanatično, prejako i tako dalje. Mi kad vidimo car Dušan je, pored što je likvidirao te vladike koji su mu bili neposlužni, on je i oca, koliko ja imam informacije, takođe likvidirao. Neko će kaže, pa to je fanatično, kako možeš na oca, ako ti se otac, mislim, ako ti je otac, on ti se možda nešto protivi. Kako čoveku da objasnimo šta je možda teška odluka, ali je ispravna, a da ne ispadnemo kao da smo fanatici ili šta već? Car Dušan nije ubio oca, jednostavno ga je poslao u manastir. Znači, eliminisao ga je. Znači, ako neko... Znaš kako ti je porodica? Ljudi ne znaju šta je porodica. Znači, u porodici... Roditelji brinu o deci. A kad roditelji ostare, onda deca brinu o roditeljima. Kada roditelj brine o detetu, a dete je problematično, onda ga roditelj sankcioniše da ne bi pravio probleme. Kada roditelj ostari i postane neko izdržavano lice, znači brinu o njemu njegovi sinovi. Ćerke se udaju pa su u drugoj porodici. Ako roditelj počne pravi probleme, šta će da radi sin? Da bi sačuvao porodicu. Kao Karađorđe. Pošalje ga u manastir. Ovde je bilo direktno, kada je u pitanju sa Karađorđem, u pitanju je bio njegov očuh, koji je direktno, on je krenuo da beži zajedno sa njima od Turaka, i onda je hteo da se vrati. I onda se vratio, Turci bi ga uhvatili, i on bi morao da im, milom ili silom, morao bi da kaže gde su ovi pobegli. I onda bi ih ovi navatali i sebi ih pobili. Svi bi stradali. Znači, to je bio čin izdaje. Gde on rizikovao, odnosno potpisivao smrtnu presudu svima njima, svim tim Srbima koje je predvodio Karađorđe. I Karađorđe je uz dozvolu majke morao da ga likvidira. Da spasi život celoj porodici. Šta je tu problem? Pa to u Bibliji piše. Kaže Bog. Ako bi ti došao tvoj brat, ili tvoja sestra, ili tvoj sin, ili tvoja ćerka, ili tvoja žena koja ti je draga kao duša tvoja, i rekla, hajde da idemo da služimo drugim bogovima, da budemo satanisti, Evropljani, ovi oni koji su sad legalizovani, govorimo za teokratsku državu, ne pričamo za demokratsku državu, ovo ne važi za demokratsku državu. Sad ako ti mama i tata kažu idemo, idi postani narkoman, uličar, kurvar, možeš da ćutiš. Ali ono vreme, ti si glava porodice. I tebi tvoja žena, tvoj sin, taj koji ti je poveren, kaže ajde da budemo satanisti, dileri droge, ubice, koljači, ovo ono. Pornoglumci. Neka ne žali oko tvoje. Prvi digni ruku na njega i ubi ga. U teokratiji. Ne u demokratiji. U demokratiji to nije dozvoljeno. U demokratiji možeš se sklanjaš,
da radiš na sebi, da postičeš ljude, da se moliš za svoje neprijatelje, da se moliš za sataniste i da se moliš Bogu da Bog uspostavi teokratiju, da napravi zdravu državu koju će onda štiti od spoljnog faktora. Konkretno danas od Evropske unije, NATO pakta. Jer to su sile koje žare i pale o ovom planetu. Razumeš? E sada, fanatizam je dao da im ja u selo. To je fanatizam. Fanatizam. Znaš šta je fanatizam? Fanatizam je kad tvoj sin postane narkoman. Fanatizam je kad tvoj sin oženi karakondžu dronfulju. Pa ti je dovede u kuću. Pa ti ona i oca i majku. Pa rodi neko kljakavo, bolesno dete sa dve glave, autistično neko. Pa te isteruje iz kuće, snaja tvoja. A sin je podržavao svemu tome. E, to je fanatizam. To je surovo. Nije surovo kad ti u svojoj kući praviš šed. Se ne sviđa, bato, si punoletan. Idi, bato, u Pariz, pa živi tamo, u Brisel, razumeš, radi šta hoćeš, u ovoj mojoj kući ne može, kraj priče. Fanatizam. Razumeš? Fanatizam je, fanatizam i liberalizam, to ti je, to su ti dve strane iste medalje. I Isus o tome govori. Kaže, teško onome preko koja dolazi sablazan. Taj koji je lažno religiozan. Razumeš, fanatik. Ja, on posti po ceo dan, ne jede ništa i ne pije. Razumeš? E, viš kako je on pobožan, vidiš? Nije se kupao dve godine, si vidio kako je on pobožan? On je svoj život posvetio Bogu. On se ne kupa. On samo se moli koliko je on pobožan. Razumeš? Jo, i rulja. Ja, kako je pobožan. Si vidio? E, to je fanatizam. To je sablažnjavanje. Za takvi Isus kaže, bolje da se nisu rodili. O njemu puna usta religije, on se u sve razume, a živi ko najgori klošar. Buzdovane. Ne znaš ništa da radiš, ti si izdržavano lice. I ti da nešto pričaš, jezik za zube. U stara vremena, takvi kilavci nisu smeli da progovore. Neko da progovore, ovo dobiješ ljagu. Sikter, bre. Umiješ i rupu tamo. Oni su mogli tamo da sede sa strane i da slušaju. Da on nešto progovori da se uključi. Nema pravo da se uključi. Kad budeš svojim životom pokazuo da si odgovorno lice i da si u stanju da brineš o sebi i o porodici, onda možemo da te primimo ovde na sastanak na našu skupštinu. A to što ti imaš diplome evropskih fakulteta, paljba, buzdovane. Imaš neki privatan biznis? Nemaš. Paljba. Paljba. Koliko tvoja žena ima pomoćnica u kući? Nema ni jednu. Nema ni jednu pomoćnicu tvoja žena u kući. Pa ni moja majka nije imala ni jednu pomoćnicu. Pa zato si takav magarac. Zato što tvoje majci niko nije pomagao u kući. Zato si magarac takav. Briši tamo. Paljba. Da ti brineš o svojoj ženi, jer brineš o svojoj deci. Pa o kome ćeš da brineš ako ne brineš o svojoj ženi? Razumeš? Paljba, ti ćeš tu nešto da pričaš. Šta ti imaš da pričaš? Jezik za zube. Kre priča. Zato mene kad zovu, e, Mirlja, mi možemo se vidimo da popijemo piće. S kim da pijem piće? S kim da pijem? Šta si uradio u životu? Pijem ja s tom piće, bre. Mogu dođem s motkom da te isprebijam, buzdovane jedan. Ali ne smem to, ovome ću iskočim na naslovnoj strani goveđih medija. Sikter, bre, pijem ja s tom piće, brate. Ja pijem piće sa vitezovima, sa kokošarima, ne pijem piće. Kad budeš bio vitez, dođi da pričam. Kad se izgradiš, kad se osposobiš, ti si sad tu, radiš na sebi, ja to cenim, ja tebe ne omalovažavam i razumeš i ne ponižavam. Tu si gde si, radiš na tome da budeš vitez. Mlad si, radi, nemoj mnogo da pričaš, radi, uči se. Kad se izgradiš, kad dođeš do jednog nivoa, onda se javi da pričam. Ja nikog ne omalovažavam to što neko nije u stanju da izdržava sebe. Prate, rođen si, kakvi su ti roditelji polupani i ovo ono, dobro imaš glavu na koliko si vakcina primio, gde su te sve vodili i po ekskurzijama i ovo ono, brate, dobro si živio. I sad ti polako se dižeš, polako, to treba vreme. Ja te ne pocenjujem. Ali znaš gde ti je mesto, radi na sebi da se osposobiš. Ja sam kroz to prolazio. Znaš kako sam se ja rodio, bato? Ja sam se jedva rodio. Kako misli? Ja sam se rodio karlični porođaj. Znaš šta znači karlični porođaj? On izlazi prvo glava, nego izlazi zadnjica. I onda su me zezali, moj stric me zezao. Zato si ti takav što ti je zadnjica prvo izašla. Ha! Moja majka kad trebala se porodi, došla babica i na ruci, znaš ono, ja treba da izađem i ona na ruci vidi izmet. A ja se uneredio, razumeš, u utrobi majke. I kad je ona videla izmet u ruci, ona je odmah znala da je karlični porođaj.
Znači, izlazimo ovako, razumeš, zadnjica, pa ono, razumeš. Je, moja majka jedva živa ostala, ja jedva živ preteko. Razumeš? Brate, preživao karlični porođaj. 9 meseci sam pušio, bato. Utrobi majke, moja majka... Razumeš, to je sve sam to skoro saznal. Moja majka, brate... Mislim, moja majka, najbolja majka. Šta je ona se uradila i šta je se pretrpela za mene svaka čas? Da, nije bila savršena. Nije bila savršena žena, ali brate, ja sam 9 meseci pušio u njenom stomaku. Razumeš? Rodio se sa karličnim porođajem. To onda idu vakcine, dam, bange, bambe, bambe, razumeš? Šta sam ja sve prošao? Pa u školi, brate, znaš ti šta je ona debilanja, brate. Jeo, sad kad se vrat. Bili neki ponavljači stari od nas, pa nas maltretirali, pa se ja tuko s njima, pa oni mene... Oni jači od mene, ali ja se bijem, razumeš, pa me isprebijaju ko magarcu, razumeš, ja ono... Nemaš kome se žališ, brate. Nema niko da te zaštiti. Tad nije bilo droge u školi. Šta sam ja sve prošao i preživao, brate? E to isto, sad je stanje još gore. Ja razumijem te mlade ljude, koji ne mogu, ali se boriš, radiš, razumeš. Drži jezik za zube, nema mnogo da pričaš dok ne dođeš do jednog nivoa. Kad se osposobiš, kad budeš bio gazda, kad budeš bio sposoban da se ženiš, da ovo, da ono, onda možemo da pričamo. Razumeš? E tako ti je bilo nekada. Da kažemo, to se direktno posle odnosi na neke, da kažemo, zapovesti Bože. Nas ljudi često pitaju, eto, za taj šabat, danas je subota, pa kao, da li možemo ovo, da li možemo ono, ali u suštini, dok, upravo ovo što govorite, dok se čovjek ne osposobi, dok nije slobodan, ne treba uopšte se baviti tim pitanjem. Pa vidi, postoje centralna pitanja. Ja znam ljude koji su fanatici. Miroljube, ja hoću da ne radim na šabat, ali meni moj poslodavac u kiosku ne da da radim na, moram da radim na šabat. Ja sam dao otkaz. Bože praznike možda drži neko ko je svoj gazda. Ti kad nemaš da jedeš, imaš da radiš svim danima. Postoje 3 stvari koje ne smeš nikada radiš. Nikada. Da ubiješ nevinog čovjeka, da legneš sa tuđom ženom i da prizivaš demone. Te 3 stvari ne smeš da radiš. Ako ti už život ugrože, nemaš da jedeš. Bežanija, jurete, inkvizitori, ovo ono. Dozvoljeno ti je, brate, da uđeš u samoposlugu i da staviš, razumeš, pod majicu, razumeš, jedan hleb i parče sira, ono samo da se prehraniš jednu konzervu tunjevine ili nešto tako, razumeš? Dozvoljeno ti je da ukradeš, eto da se prehraniš. To je dozvoljeno, to jeste isto greh, ali ti je dozvoljeno, da bi sačuvao život. Dozvoljeno ti je da slažeš. Jurite inkvizicija, jurite, razumeš, Max Luburić. Jesi ti Srbin? Kakav Srbin, šta pričaš? Ja ličim na Srbina. Ja sam Evropljanin, brate. Srbiča. Viš kako imam klempave uši, brate, pa mi svi Evropljani imaju klempave uši. Viš kako mi se cima glava, razumiješ? Ja sam Evropljanin. Kakav Srbin, brate, šta ti jesi normalno? Aha, dobro, aj briši. Znači, imaš pravo da slažeš. Ja neću da radim, ja držim Božje praznike. Kako ti možda držiš praznike kad si izdržao na lice, bato? Zaposli se kod jevrina pa drži praznike. Ili kod nekog realizovog čovjeka. Ti će držiš praznike. Razumeš? To ti isto ko on će nešto da se uključi u razgovore. Sedi tamo, budi miran, bre. Razumeš? Ti ćeš da... Tako da, to su ljudi koji od... Miroljube, ali ovo ne sme da se jede 5 sati između obroka. Ja sam danas, posle 4,5 sata, uzao da jedem, nisam mogao da izdržim. Hoću li ja biti spašen? Hoće me... Rekao, buzdovane, još jednom kad mi napiš ovako debilski mail, imate blokiram, je li ti jasno? Nemoj da odgovaraš na ovaj moj mail. Imaš ti tako diabolike, svakake fanatike, razumeš, polupance i šta sad? Sad zbog toga što imaš polupance, sad ćemo da odbacimo religiju, da je religija nešto destruktivno i šta? Znači, to su fanatici. Evo, za kraj imamo pitanje. Filip pita... A da li možete kratko da objasnite postupak koji je Ruta, koja se na osnovu Biblije kasnije smatra i moralnom ženom, legla pored voza dok je on pored gumna spavao? Pa sad imamo citat, ako hoćete mogu kratko da vam znam citat. Pa znaš o čemu se radi? Ruta je bila udata za čoveka koji je umro i taj njen muž koji je umro je bio njegov najbliži rođak je bio taj voz. Ili boz. I on je imao pravo da nju oženi. A on to nije znao.
Razumeš? I ona kada je došla tamo da radi kod njega na imanju, pošto mu je rođaka, pošto je ona žena, ona je udovica njegovog rođaka. On je tamo zapretio, jer, znaš, ona tamo žena radi, onda ovi buzdovani, ovi što tamo rade, onda dođu pa je zadirkuju, znaš, dobacuju. I on došao tamo, kaže, nemoj neko da je dobacuje, razumeš, bit će po ušima. Razumeš? To piše u Bibliji. Ne piše u Bibliji, bit će po ušima, ali u drugom kontekstu. Vidi se iz konteksta. Vidi se iz konteksta da im je zapretio. Znaš, sirovine, da namigaju tuđim ženama. Razumeš? I došao Baja i rekao da će da ih nalupa. Ne možeš ti drugčije s ljudima. Možeš da im daješ drogu i da budu mirni. A možda ih nalupaš. Ja sam za ovo drugo. Nalupaš buzdovane i svi su mirni. Znaš kako se boje zakona buzdovani? Kad ti uvedeš dobre zakone, oni, brate, si ciju, ciju. Svi su, razumeš, svi stoje mirno. Samo kad su dobri zakoni. I ona je legla. Ona je legla, nije ona legla, nije se ona njemu uvukla u krevet. Nego je legla njemu da on ju vidi, legla je tu pored nje. Ona je legla tu blizu njega, blizu njegovih nogu. Da, tako. Znači blizu nogu, nije mu legla na glavu i stavila mu glavu uz glavu kad se ovaj probudi da se isprepada i razumeš da, ko zna šta da pomisli. Kod njega. Ko što ovi interpretiraju satanisti. Evo vidiš šta piše u Bibliji, a? A? I onda oni to interpretiraju na svoje goveđe načine. Ona je legla kod njegovih nogu tamo. Da, tako. Znači ponizila se tamo, legla kod nogu. Mogao da je šutne u snu ako se trza, ako je sanjao neku karakondžulu, razumeš. Dobro, tad nisu bili goveđi mediji, pa da vidi karakondžule. Mislim, bile su i tad karakondžule. Jer, znači, on se probudio, kad se probudio, vidio nju, da mu leži kod nogu. Pita, šta ćeš ti tu? I on kaže, vidi, poslala me moja sekrva, ti si najbliži rođak mogu. Razumiješ, i onda je ona njemu to se objasnila mu ko je ona, šta je, on je čuo da je ona njegov rođak, ali nije znao. I onda je on ima pravo da nju oženi. On ima pravo da nju oženi. Ako ona hoće, naravno. Ona kaže, neću. On je bio znameni čovjek. On će kasnije da postane pradeda ovoga cara Davida i Isusa Hrista. Znači, to je cela priča. Nije tu bilo ništa nemoralno to što je ona legla kod njegovih, blizu njegovih nogu. Ono mu je samo, kažem mu, dala možda neki signal, eto, da je, pa ona je tu na došla. Raspolaganju. Da. Ako ona je došla da ga, da svojim, on je mogao da kaže šta si tu legla, ali briši tamo te ne vidi, paljba. Mogu je tako da kaže. Nisu oni bili ono, razumeš, kad se žena ponaša nemoralno, pa nemoj to da radiš, pa nije vraš, nije to u redu. Razumeš, samo kad je pogleda, bato. Ako je pogled nije dovoljan, kad joj drekne, znaš, pobegne brzinom Dragiše Binića na 100 metara. Samo imamo još posljednje pitanje, evo sad je stiglo. Imamo ovde nedoumica jedna, kaže, kako je moguće da su Izraelci iz Egipta izašli i osvojili Hanan bez oružja, bez, da kažemo, nisu navodno imali artiljeriju i tako artiljeriju dalje. Artiljeriju i to, da. Da. Pa znaš kako ti kad Bog ratuje, pa sama Rava je rekla iz Jerihona, kaže, pazi, žena koja je bila nemoralna, najverovatnije, iako postoje neki prevodi koji kažu da ona bila konobarica, da je ona bila gazdarica nekog restorana, pošto ta reč zona može da znači i ovo i ovo. Jer zona na hebrejskom znači kurva. I u našem jeziku imamo da se neki zovu zona. Mislim, iako ljudi ne znaju šta to znači. U svakom slučaju, ona kaže, žena koja je bila jako problematična, a da ne pričamo kako su drugi znali, ona koja je bila problematična kaže, rastopilo se srce naše u nama. Od straha prema vama. Jer znamo šta je vaš Bog uradio. Oni su se tresli ko prutovi, da razumeš, na vetru, na oluju. Oni su bili isprepadani, razumeš? Kad je Bog srušio, oni su se uzdali u zidove jerihonske. Kad je Bog srušio jerihonske zidove, oni su bili paralizovani bukvalno. Oni su leteli, to ti je kako kad čitaš bitku na Vučijem dolu ili bitku na Grahovcu. Kad krenu, razumeš, kad krenja Vojvoda Marko Miljanov sa braćom Srbima, razumeš, imali neke puške, razumeš, koji su, ono, stavljamo, ono, puška, ispališ jedan metak i ja je zdravo. I onda kreće, juriš sa nožima, u jednoj ruci drži sablju, drugi drži nož. I uskaču u turske
šanse i kreće klanica. A ovi Turci žive u Podgorici, razumeš, imaju hareme, puše ono nargilu, krkaju, mrkaju, loču. Nisu pili alkohol, ali živjeli su ono. Ovi, brate, vukovi na planini, treba da pripremi drva, treba da pripremi hranu, treba ovo, treba ono. Zumeš, ko Vukovica Sandić? Sad zamisli taj kad uleti u turski šanac sa sabljom i sa nožem, brate. I onda njih par hiljada odvali 20-30 hiljada, 40 hiljada Turaka. Zumeš, to ti je ko kad Aleksandar Veliki sa 30 hiljada vojnika razbije 2 miliona Persijanaca. Ovi ko banda, rulja, brate, nemaju po... Ovi, brate, kada ulete, kidaju, obučeni. Ovi, znaš kakvi su potomci srpskih velikaša sa Kosova. Svi obučeni, razumeš, za rat. On se od malog, čim prohoda, on, razumeš, oni mu daju sablju u ruke, uče ga, razumeš, da se bori. Najveći deo vremena sluša priču o istoriji, o odbrani, o patriotizmu, ovo ono, i trenira vežba. Ne vežba, no, razumeš, ovi ko MMA, ovo, u kavezu, brate. Znaš kakve su to vežbe, brate. Pa pita ove kiropraktičare, kaže, kad mi dođe, brate, sa sela ovi što izlače balvane iz potoka, kakvi su to ljudi, brate? Yeah. Pa znaš kako onaj Nemanja Majdov, onaj srpski džudista, onaj što je bio osvajao tamo zlatne medalje. Znaš ti šta, kako je on trenirao? Kako? On je postao za kratko vreme nepobediv, otišao tamo, brate, među onaj drvoseče, izlačio balvane iz potoka. I stavi balvan, brate, na leđa i nosi, brate. To mu je bio trening. A ne ono tamo u sali zagušljivo i vuče kanap, nešto, on se tamo glupirao on. Brate, dođe s drvosečama da radi, brate. Kako crni MMA trener. Razumeš? Zavisi taj da uđe, brate, taj drvoseča da uđe, brate, u onaj kavez MMA. Dođe Vukojica. Pa evo Vukojica sad koji ima 57-8 godina. On kad bi još tamo, da uzme da trenira 2 meseca, Vukojica. Pa on kad bi još onaj kavez MMA, pa se bih pojao, brate. Pojao bih Vukojica. Se kladim. Samo to njega ne interesuje. Šta znači trening u prirodi, brate? To ti ko ti dođe lav iz šume, razumeš, i ovaj, i ti tamo imaš nekog kera, nekog, ti ga treniraš, on je opesan pitbull, ti njega vodi, dođe lav, brate. Dve šljage i gotovo. Razumeš? Ili vuk, brate. Omlati ga, znaš kako ga omlati, razumeš? To je podsjećalo onog tamo kad sam bio u Americi, kod onog prijatelja u Kaliforniji, u onom Colorado Springsu. Kaže, Miroljube, tamo ko on živi gore na planini, kaže, spuštio se medvedi, kaže, ja tamo ima kera nekog šarplanica, ne znam, vučeka, ne znam šta ima, neki ogroman ker. I on tamo dao keru da jede, jušu u kuću, kad vidi kroz prozor medved. Toko medvedi se spuštaju povremeno, razumiješ, tamo na planini. Medved ostio hranu i došao tamo onu činiju tamo gde ovaj ovome ostio da jede. I uzao medved i uzao da jede onu hranu, razumiješ. I ovaj ker video da mu medved jede hranu. I ker, kad uzimaš hranu, brate, to je kao da mu vadiš zdrav zub, razumiješ. I ker se zaleteo na mečku, razumiješ. A mečka jede onu hranu, razumiješ, i vidi ono okom, ono perifernim vidom vidi, razumiješ, ovaj... Da se zatrčava. Ovaj. Ovog buzdovana, razumiješ. A ovaj priča mi taj prijatelj. Kaže, brate, ovako kad ga je zvizno, kaže ovo kjera, ovo je se kjer zaletao, znaš koliki kjer, 50 kila, bato. Znaš ti kad ga je mečka zviznula, brate, ono kjera, brate. Kad je počeo da cvili, brate, pobjegao, nisam mogao posle da ga navatam, pa da ga vratim kući, kaže. E to ti je čovjek iz prirode. Razumeš? To su i ti ratnici, razumeš, sa Vučeg Dola, sa Grahovca. Razumeš? Sa Fundine. Yeah. Ima u stvari svaki dan trening. Ima svaki dan i fizički i duhovni trening, bato. Oni svaki dan sluša priče o junaštvu, o požrtvovnosti. Oni se takmiče ko će da bude, da razumeš, ko će da bude gostoljubiviji, ovo ono. To je požrtvovniji, ko će više da doprinese zajednici, ko će ovo, ko će. Oni kad su bili vojvodeni, su oni im primali platu od brasa. To je bila čast. Razumeš? I znaš kakvi su to bili vitezovi. Da. A ovo danas, to je peta liga. O, to što ste spomenuli, podsjetilo me na Kabiba Nurmagomedova, kada su ga prozivali u tom MMA, on je njega otac u Dagestanu tamo po planinama sa medvedima i vukovima i sad oni ne mogu da se načude zašto u celom tom MMA on je imao preko 29-30 borbi, nikoga nije posekao.
od tih udaraca, jer on je toliko čvrš čovjek, nema modrice i ništa i sa njima nije jasno kako je moguće to. On kaže, pa ja sam s planine, a ti si s ulice. Sve objasnim. Miroljube, hvala vam puno još jednom, pratit ćemo vaš rad, ponovo ćemo sigurno da vas pozovemo kada budemo imali neke zanimljive teme i hvala vam eto još jednom što ste došli u Dijalog podcast. Hvala vam na pozivu.